7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zurufi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da mada na uši i kranu mu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, jasno ti se zonat. Ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Jej! Petak, šumadijski rock and roll, to je život tvoj i moj. 19. maj 2017. godine. Veliki dan. Petak. Zašto je veliki petak? Obično, pa veliki petak, zašto imamo novo nešto, imamo pa lepo. Pa to reci. Nešto sasvim novo, živo slovo aj. Aj. Živo slovo aj, i kao, znaš, ćeš li latinicom. Na engleskom, to sam teo da... Aj, rekao IT, kao meni. IT sektor, iTunes, iOS, Apple Store i ostalo. Ja, iPhone-G. Bogataši, sve vam je u šaci. Bogataši, sve vam je u šaci, pa zašto da se baci? A, instalirajte i alarm za vas. Tako je, Daško mlađa aplikacija od danas i za Apple, i za mekanog Intoša, i za ostalo. Konačno i vi koji imate... Konačno i vi koji imate više para te, od nas koji nemamo toliko para. Koje mi sanjamo, možete da imate nas kod vas. Tako, ako ćemo sad link, na, imate na iTunes, na ovome, ove, tamo na storu. Imate Živoj, čudno se osjećam nekako. Naš... Znam i meni je teško. Marko ga razvi. Naši veliki developeri, naše aplikačđije, aplikatori naši veliki, odmah turajte, Srki i Marko. Turajte u iPhone-u odmah da nam kažete kako radi. Sad ćemo dokačiti na Facebook i Twitter. Jer kada na... iPhone crkne, to je drugačije. To je potpuno. To svi znamo, da. Znači, kad nam rikne server kao juče, a to na iPhone-u mnogo lepše zvuči. Lepše zvuči. Danas sve šljaka. Samo znate, juče se pokvario server u Njemačkoj, zato nas niste čuli. Ali čuli ste kofama vode, ali to ste poslije čuli na podcastnom. Ne, zato što saveznici bombarduju, znate, stalno i onda jednostavno, a mi smo... Nemci su ovaj server stavili baš u bunker u jednu šumu, tamo jedan čihaj održava s jako kratkim brkovima. Jeste, gledaj, u jednom bunkeru u istočnoj Ukrajini ga lade kofama i onda juče nešto ne pojasno. Crvena armija je prekinula vezu. Tako je bilo. Edimo šta kažu poruke. Kaže, problem sa Zozom je taj što koliko god da je loša pesma koju mlađi izabrao, on se oduševi i pokupi svu slavu. Zoza, joj. Ne, Zoza groza Zoza Hrvat za uvijek. Ne, Zoza groza Hrvat. Zoza Hrvat za uvijek. Ćao, gotovo. Znači, krvi stipe, smiješan za Zozu grozu. Krvi stipa, ću penziju za uvijek. Kaže ovako, što mi uopšte verujemo da je ta ministarka buduća premijerka gej? Ja se ništa ne verujem. Može su i to izmislili. I to? Aj sad, šta sad sa tom teorijom? A zato što su našli neku što, kako bi rekao, sad da ne budem grozan čovjek, ali nekako vanjštenom mi ode to, a možda ne, i to glumi. Ne, nego su našli, misliš kao da su našli neku, ono kao, kao što prosječan SNS glasač zamišlja lesbike gledajući porniće, da. Ono, bilo bi previše, kao pa što su baš tom teorijom. Da išli su ono, pa naravno. Aha, ako je kao, znaš, da ne bude previše očigledno. Ali upravo je čovjek ili žena, ne znam ko je napisao. Misliš da, ako, da kad bi si... Kad zašto mi verujemo sve kad je sve Đuka, lažno? Kad bi se Đuka naložio na prvi pogled, to onda ne, kao nije to. Nije to, naravno. A ne znam, ja mislim da oni ne tako ono kao... Ne, Đuka može da se naloži je jedino ako je sad drugom i dodaju se ping pong lopticama, da, bez ruku. Ne, ne, mnogo mi to nekako sustificirano, da tako baš on je do tri stajališta. Ma boji se, on se vre boja ako bi seo pored njega da će postati lesbijka. Pa to znam. To zato, je ono kod pa njega, zato on je baš da bude neka kromenjonac. Obična, nije mogla da bude neka iz produkcije. Moguće, moguće. Dobar. Šta fali, treba sa svim cijelom srpskom narodu da se dopadne. Dobar, pa dobar podkrasni juče Lucprde, mala ispravka, ime Nemačke nema veze sa Hitlerom, legenda kaže da se naš čovjek davno zaputio tamo i zaključio da i ribe krš. Otuda Nemačka. Malo seksi humora i petkom. Nije zgoreg. Jack Pesh. Dobro, dobro. A mi ja sam shvatio da su Nemci zato što su Nemi, ne razumemo. Zapravo mi njih ne razumemo. A to jeste fora. Ali to je zapravo Nemi. Rusi su to. Ovaj, to je u susret Rusa. Davnih Rusa. Sa Nemac. Davnih Rusa i davnih ovaj, Nemaca. Rusi su nam Rusi jer su kao crveni. Znaš kao bili su riđokosi. Rusi kosa su imali. A ovaj, Nemci su bili Nemci jer su u susretu sa Slovenima. Rusi su ranije zapravo bili Rus. Irci pa su bili crvenokosi. Rusa, znaš kako da se A možda kaže. Crveni. Da. Možda bili ono kao crnaš da su A, oni ovi su sve Slovene i Nemac je bio valjda kao ovi, pošto ih nisu razumeli, rekli su ovi su Nemci. Da. Ove, šta deca znaju zavičaj kad smo već kod nastanaka reči? Ne. Kako je nastala reč demokratija? Čika Duško imala neka žena muža koji se zvao De. Legli oni da spavaju i u neka doba ona su piškla. Probudi muže i kaže mu De, mokratija.
svaka čast, znači ovo je taj transfer blama koji sam osjetio kao klinec dok sam gledao šta deca znaju Zavića, svaka čast. Nikad neće pojediti riječ luk. Neće pojediti, ti nisi čovjek, ti si ješ. Ti nisi ješ, ti si čovjek, to je najbolje. Mladene, jes došao biciklom, nisam, moram posle negdje da idem, gde? Pa kući. Ćoro provaljen si. Ja živam Vlajemsija, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Danguba poranio da radi. Jel ovo sad ide live što ste snimili od 4 do 7? Podrška Otokaru i Moši u borbi s Nemcima i petom kolonom ovog jutra, Vučiću u Merkelu. Samo da kažem da budete svesni da vas ne slušaju gole žene koje se diraju. Najbliže tome je kad neko od nas dlakavih ljudi podese tablet u WC za jutarnju kafu. Slušamo ka-ku. Boba Marlija i Could you be love and be love? Could you be love? Za cijelu hrvatsku obitelj, moje ime je Domagoj Mislav. Sponzor mog glasa je Parčeros. Zahvalio bi se Bilji koja nam je darovala nesebično brdo svojih pita. Ja još nisam probao, zato dok ti ovdje instaliraš pitu u želudac, ja ovdje pomažem ljudima da dođu do naše IRS aplikacije. Ovo je jako jadno, pošto mi, sad bi kao mi da instaliramo to da probamo. Kako radi, ja nemam iPhone. Kako radi, nema niko iPhone. Kako je ovo tužno. Ne, ovo je jadnije još... od trenutka kada je meni otac donio samo joystike bez računara. Još tužna stvar dok je to, ovaj, dok je Marko pravio, pa kao, treba da se kao da, znate neko ko bi kao to mogu da, da, da beta verziju da testira. Mi kao, pa ne, mi čak, ne samo da nemamo iPhone, nego ni ne poznajemo ljudi koji ga imaju. A i ove koje poznajemo da imaju iPhone... Ja sam vidio jednog autobusu, ne znam, bilo mi glupo da ga pitam. Ne, a ove koje poznajemo da imaju iPhone su, ono, imaju pismenost kompjutersku za testiranje, onako, ne, kako bih rekao, prvi osnovne. A i, ono, znaš, kad priđemo čovjeku sa iPhone, oni zamole da se sklonimo, tako da, eto, tako je situacija trenutno. Ko ima iPhone-a, neka proba. Turajte, testirajte, pišite nam. To mi, ne bih ne znao kako to radi. Sad ja sam čuo da iPhone to sve sam uradi. Nema, vi samo približite telefon na aplikaciji. Facebooku, na Facebooku imate link, ako ću i na sajt naš kasnije. Ajde, ajde, kato, ajde zlato. Nešto zezza, ovaj Twitter, ne mogu da tweetnem od jutra, izlazio sam puno. Pa šta bilo, šta si ja sinoć? Ne mogu da tweetnem nešto od jutra, ma, do Twittera. Napni se, ja nisam supe, ja zadnji dana. Nismo samo mi, problema samo mi problem sa serverom, ima i veliki Twitter. Otkud ove, Twitter problem? Kaže, here they come back with style, naravno. Back with a bang. Dobro jutro, slušam se učin kako pričam o Zlatnoj dolini i Rakiji, setih se da sam sa njima partner bio i moju ljutu šljivu za neke pare njima prodavao. Kaže, kaže, puno Rakije, svaka prepečenica starija od 10 godina. Jako su lepe Rakije, znači Zlatnoj dolini. Hranite se mojim Patronom, pojite se mojom Rakijom. E, a inače, ovaj Zlatna dolina je, to je burazir od semantičara sa Ceraka. Stvarno? Da smo mi nekako viši sa, preko Hunda Mileta i preko smo? Semantičara. Mi smo zapravo jedna, smo jedna velika incestuozna porodica izopačena, da ne znaš ko peče, a ko pije rakiju. Pazi, na kraju će vidjeti da smo svi rođaci, što je stvarno jezivo. Kaže, nisam valjda rođac sa Hrvatom. Vozdra Raja turi u aplikaciju poruka iz Moskve. A, odlično. Gavarit Moskva, jabuka posađena. Opa! Kaže ovako, zapravo je varijanta ljuče odlična, kaže Sarnir Tikal. Vi pričate, mi ne smetamo. Hoće li danas doći do poremeća ravnotežu u svemiru, jeste bojica, bajsom na posao. Nije mlađa. Nisam ja, ja imam posao nešto da završim. Da završim sa biciklom. Ne, u ponedeljak ja krećem. Ja sam rekao zvanično, u ponedeljak, i ako krene kiša. Garan će biti kiša. Dolazim 100%. Ako biti sa onim po kiši biciklom, zašto? Pa ću se razplakati, ja ću nabaviti onu kabanicu, znam šta trebali prošlo leto. To je tek tužno. Kada bučem kabanicu, moj drugar Erih ima neko specijalno delo biciklističko koje si, možeš da uskočiš to, u vodu. I to je tužno. Možeš da uskočiš u vodu kad voziš bicikl. A tek to što je tužno. Nije tužno, bre, dobro izgleda. Jes malo nadlugarski. Pa, malo je. Malo je ono nadlugar koji malo ima okrećenu sobu, jedini malo u, si, drago, u šmreku. Čuma, da, u šmreku. Da, ali je, ali ima... mora biti Šimić opet. Ali, pa ti si sve jedno, znači, ti biti Šimić dok ti ne raste kosa. Tako da bi nema, ti si Šimić i šmreko, bilo si Đorđe Balašević. Ja, moj je Đorđe Balašević. Da, je bio Đorđe Balašević, imao intervju prvi posle 7 godina za Hrvate. Ne znam čemu za tvoje. Godina, ne znam zašto nije davao ranije. Ne mogu da verujem. Jako me zanima šta je rekao. Sam ja zapravo dao samo. Pa malo ja sam ga glumio. Ti u stvari potpisuješ se umjesto Đorđe Balašević, trećeš u njegovom fan klubu i daješ intervjue. Da li možete čestitati rođendan mojoj drugarici Dunji? Ona je velika fenkinja mlađe i Daška i Bogoljuba Karića. Dunja, srećan ti rođendan. Da te Bogoljub čestita. Hajde te poljubim. Hajde ti mene u mladež. Ja ovaj u pozadini, to sam to je jedan od drugi od braća Karić. Ibrkovi ti čestitaju iz Belorusije.
Ljubi, Bogoljub. Ovo je brat od Karića. Ali on je umre, baš da ga je umre. A ne ta ime, njih više, koliko ih ima. Braća su to. Braća Karić, imaš i koliko hoćeš. Sreten je umro, a ovo je ostatak ekipe koji piltuje. Vesela vest, gazda mog bivšeg radnog mesta propao i nema više pljeskavičarnice, tamnice naroda. Živela revolucija. E, pa kako, šta se da je dogodilo? Nije bitno, važno. Kako mogla propadne? A kako, u, teško propasti u Srbiji. Bilo kakva, bilo kakva prehrambena jedinica kad se otvori, da. Da proizvodiš nešto, to ako izdržiš mjesec dana, onda ćeš ceo život raditi. Dašimir El Zoza je izvedeno od Zvonimir. Zoza groza. Zoza grozo. E, sećam se kako je nastala reč monolit. Imala žena muža koji se zvao Mo i nađe oni kraj knjižare Nolit i ona reče Mo, Nolit. Jutros mu deca znaju zavičaju. Obožavam šta deca znaju zavičaju. To treba, treba se nađe neka aplikacija evo, da ti upaciš dve reči i da ti napravi. Evo, dok ovo pričamo, već treća instalacija je pala, kaže, au, ala radi. Evo, još, radi. Hvala Marku. Eto. Da, da. No. Samo da znate, smo mi to i platili, verovali. Ne, nema istina, besplatnost. Sad jedna istina etimološka priča. Reč bitanga je korišio u drugom svjetskom ratu oni koji su koristili bite i danke. A. Znači, oni, to su oni koji su se uvlačili okupatoru. Bite, danke, bitange. Ne, mislim, nismo mi to platili čovjeku da on mu radi, naravno da on tamo radi za džabe, nego se radi o tome da to mora da se plati kad se kače. Dakle, za razliku, to smo naučili. To je zanimljivo. Naučili smo uživo, in vivo, što bi se reklo. Da bi radila ova Google, ovo što Srki postoje Google, ne. Open source, što tako bi se nije baš open source, ali je da. Džabe ovaj, googlačnica, e, a? Da bi prijavio svoju robu na ovaj dućan jabuka, da, da. 100 euro se. 100 evra? Ali, znači, nema pječarina, mora da se plati. Ima pječarina, ko će na pijecu jabuka. Tako da to sad skinete to da nam se isplati. Mislim, besplatno je, naravno. Besplatno je nego da ovdje ispadne da smo... Da smo sa smislom to stavili. Da smo sa smislom to ovaj. Da, smo, da ne vidimo pijecu, da smo prodali. Kako ste i probali čarišnji? Joj, kakav je bio. Bio ono turbulentan, pun dešavanja. Probao sam tajlandski sladoled. Turbulentan si bio. Probao sam tajlandski sladoled. Nisam mogu da izvim. To ti ono, imaju dve kao one posude za zamrzavanje gdje sipaju rastopljenu sadržinu, ubacuju voće i onda špahla mađaraju. A u Rambo 3 onda. A sve to vrijeme se smržava. Jel najde Rambo smržava, da, da smrzava. Vezuje traku, pa meša pa, jedan ukus, pa drugi ukus. Pa tako izgleda otprilike, pošto je projekat. Jel imaju likovi koji udaraju velike dum, dum? Nema, taj, ali je projekat veliki to sve napraviti, mora čovjek se umori dok ne napravi. Jeste, vidio sam da majstori italijanskog sladoleda imaju da jake bicepse. Kako ne, a tek majstorice tajlandskog sladoleda. Ne znam kako vežbaju, jao, seksi humor, izvinjavam se, ali to su bicelsi, to su bicepsi ozbiljni i onda one to taka, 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 onda kad ga stavljaju za izgleda, nako lepo izgleda, mislim, sladoled je interesant. Lep je. Nije? Ne, jer vodenko. E, to je vodenko. Je, vodenko. Malo je, da, to je to neki sorbet u stvari. Ali ne mora da bude. Jedan od ukusa je bio vodenko, drugi od ukusa je bio... A mora mlečko, kako... Ne, bio je dobar, znači, išla je... Išla je Nutella u njega kao dodatak preliv od gore, a unutar su bile višnje, pa si dobio neku vrstu švarcvalda koji ja volim. Ne voliš švarcvalda? Kako ne, tajlandski švarcvald. Pa da, doktor Rudo Brickman koja otišla tamo sa oženi sa 12-godišnjakinjom. Naravno, koja je bila, zapravo koja je 12-godišnjak. Koja je 12-godišnjak? Da. Znači, jesi taj Lady Boy sladoled. Jeste Lady Boy, meni sad ja tako zamišljam, dakle meni čovjek kao ja sam ovo učio na Tajlandu priča, meni je u glavi, šta si ti sve radio na Tajlandu, mene zanima, jesi video? Kako žena izbacuje žabu iz međunožija, kažu da se to dešava, uđeš u kafanu, a u kafani devojka hode četvoronoške i ispadne žaba. Ako je to istina... Koja te pogodi ping-pong lopticom u glavu. Koja, ono se dodaje sa drugom žabom ping-pong lopticama. Da. Kažu a na ratima piše, da, kako ide ono u onom filmu sa ovim, kako se zove ovaj Bože... Kako si opro ruke posle toga dok praviš tajmanski sladoled. S Benom Stillerom kad idu po Meksiku, piše ono, baleto folklorika, uđe unutra ono magarac sa curom. Tako i ovdje. E, ovdje isto baleto tako. Baleto folkloriko, tako, ili etniko. Ovdje tako unutra. Da, nevjerovatno. Tako i ovdje uđeš, da vidiš. I moraš, lokalni ples. Moraš da paziš, kaže da te ošacuju dok igrate odbojku na plaži svi. Ti ono vidiš neko ko ti se sviđa on tebi i onda tu tako nastaju ljubavi tamo. Smilja koja zna o čemu priča javlja da iOS aplikacija šljaka i u lokalu. Bravo. Odlično radi, kaže evo bravo. Aplikacija šuri kako radi drug Andrej javlja. Odlično. Tako da evo ga, ala radi, ne, kaže. Znači neko nas da sluša bez iPhone-a, čovječ. Sad izlavio. Pa to više rano ustaje, ljudi koji rano ustaju, koji nas slušaju uživo, oni rade, oni zarade, oni kupe iPhone. A ovaj lumpen proletarijat što sluša na besplatnim uređajima, to bre sad to se hrče. A šta
Ja sam juče mladen se odao surovom biciklizmu toliko da sam ono već danas mi ne mogu više sedim. Znači radi se o tome da je biciklizam došao po svoje. Iskašljavam sic, šest sudanskih... Duboko ušao u tebe. Pa kao da sam se družio cijel dan sa šest sudanskih zatvorenika na čekanju smrtne kazne koja je revolucija oslobodila u zadnjem trenutku i koji nisu imali ništa 20 godina pa sam im ja naleteo gologu. A znači tebe su dohvatili? Kao ta. Ne pitam što si sad trenutno mešavanje između Hrvata i Đorđe Balaševića. Ništa sad, ništa. Važno je samo da je... Vidi. Da sam razrađen. Prvi kod bicikla je problem, biciklizma je problem prvih 20 godina, posle se čovjek navikne. Što ne kupiš neki ljudski si? Sad ne može to, ne ide to za onaj moj bicikl. Ružno izgleda taj. Pa ti znaš da treba ti dedin bre. Ne mogu ja, to je ružno. Ja moram, ja sam esteta čovjek. A uzmi drugi bicikl. Ne može. Mora da bicikl sam tamo sam ovladao ovaj svim tajnama ovog bicikla. Jok. Znam da promenim brzinu bez da mi spadne lanac. To je isto dobro. To je velika veština. Ej, a što meni slatko, ja na ovom mom biciklu malom imam da menjam brzine, a jako je može, mali. Koliko ne, u glavi su ove brzine. Brzina je u glavi. Znaš koji fencer luk? Recimo, taj bicikl je svojevremeno, kad je proizveden, bio jako ozbiljen. Sada već Nemci mu se smeju. Novo sam kupio. Da, ti si novo kupio. Da, novo sam kupio. Ja ne kupujem nove stvari. Kupujem polovne stvari zato što imaju mođo. Zato što je neko to već koristio. Mlađe nema kutiju ni od čega. Njegov motuž, nemam kutiju ni račun ni od čega. Apsolutno, ne znam šta je. U pekaru, ne daju mi novi papir. Ne daju novu takvu da, papir. Što je burek neko čega probao, nije mu se dopao. Tebi će biti super. E, juče sam, mogu ti kažem, juče sam posle jako dugo vremena pojao cupiku. Picu sam pojao i to sam išao u kucile. Tamo da pojedemo, ona pica iz 90-ih. Ne, da je dobra. Neka si pojao. Kako sam ostio kod čoveke. Sve mi cijel dan je bilo. Ajmo. Šta priroda daje? Rotkva breskva. Rotkva breskva. Momci, naprijed jednu emisiju da pita Čika Duško, da jedan postavlja pitanje u tom fazonu, a drugi odgovara u tom fazonu. Zavisno. Može. Bilo bi garan dobro, ja bi plakao. Pa plakalo bi nas troje, a ostali bi plakali od muke, što to slušaju. Danas će naglo skoči prodaj iPhone-a. Hoće sigurno. Kako neće, čovječ. I to onih 5. Zvaćena se iz iPhone-đinice. Zvaćena se Steve Jobs. Putem medijuma će nas kontaktirati. 4S je bio najprodavaniji u Srbiji. Zato što je, znači ima 4S. To je stari srpski. Ja mislim da bi u Srbiji samo trebao taj da se koristi. I ako ništa drugo, varim Srpska pravoslavna crkva bi trebala da kaže da proglasi to zvaničnim svojim telefonom. Ne, oni veliki raskorak između klira i verništva, tako verništvo fura uglavnom smartphone za dinar, dok da. Ekipa u mantijama fura najnoviji. Odavno su oni zaboravili 4S. A dobro, moraju imati bolju konekciju sa gospodom. Pustite audio slave, a to zašto umro ovaj? Uli Soundgardena. Umro ovaj Soundgardena, pa evo i Audio Slave. A ja, mene je zaobišao taj... Zaobišao mi i Audio Slave i Soundgarden. Pa Soundgarden me nije toliko zaobišao, imao sam jednu ploču, drugar ima, pa sve uzima da sluša. Ja sam jučer skontao da ja stvarno ne znam ni jednu pesmu Soundgardena osim Black Hole Sun. Ne znam ni jednu drugu. Ne bi prepoznao ni jednu drugu. A nisu, pa bi bilo je pre toga. Ne, ja znam da je bilo i pre i posle toga. Black Hole Sun je bila ono najpoznati spot. A da li je nevjerovatno kako ni jednu drugu nisam ukačio. Pa nisam, jednako sam slušao Nirvana i Soundgarden, odnosno Nikol, uopšte ne. Da. Ali od Nirvane znam pet pesama. Od ovog, a zašto tvoja drugarica izrazila nosila majicu Nirvanu? Pa sam čitao što piše pa si, tamo, u tom sektoru. A Soundgarden nisu baš bili ono... Kako nisu? Ne, bili su popularni, ali nisu imali tu popularnost Nirvane. Mislim, Nirvana je postala... Očekujemo da Daško nabavi iPhone i da se onda bude poznat kao Dale iPhone. Dale iPhone. Ali da ima tabloidni nickname. Dobar je band Soundgarden, mislim, ja sećam se, kako se zvao taj album, ja... Super Unknown. Kad smo kod sećanja, išao sam juče kod prijatelja da pokupim svoj bubanj koji je u podrumu od 2011. Joj. A, ljudi moji, kad smo izvadili, šta je to bilo? Pacov se uselio u futrolu za Doboš, a unutra, i napravio sebi svoje gnezdo i tamo i umro. Ja ne znam sad od čega je umro. Da li nišao na tekstove pesama moga benda, pa čitajući to, se ubio. Šta je vidio Regmenovu ili je vidio set listu, ili je vidio na čemu svira, pa je umro. Su svirali Rikmu. Umro, kakav užasan bend. Ili umro od bede same toga. Ove, svega što je morao tu da spavim, ne znam, ali je... Ove, ali bubanj je dobar, izvukao sam sve, jedino što sam tu futrolu morao da ostavim na kontejner, na kontajneru. Jednostavno, ali bilo dobro kad sam izvadio zastavu benda, a ona i dalje unutra. Eko, unutra je bila stakla, banner znači, od benda. Nije pipno, nije gricno. Nije gricno, znači ta štampa. Čega je? Pa, ova plastika je u pitanju neka, pa nije tada dira. Lepo je lepa. Ona. Na, onako velika lepa zastava. To će, gde ćemo to? To će sada da viori. Da viori, ne može da viori, teška je za viori. Dobro, ja ću napriti. Jači vetar da bude. Napriću stalni vetar koji će da pravi vior za nju. Da. Tako da je bila super, sad planiram da ga restauriram. A znači treba.
Pa u principu ne, mislim može da se svira. Pa sam rekao ako svoje. Ako se stavi novi, nove opne i zategne, bilo bi dobro. Ako zamenjiš drvo i metal, biće novi. Ne, drvo ne treba ni metal, ništa da se dira. Metal nikad ne menja, metal je najbolja muzika. Ali ove, uzeću, mislio sam da napravim, pošto je to one kao old school, set bubnjeva da napravim nove folije koje će biti one kao tapacirat ćeš ga ali onim finim nekim slojem recimo sedefasti 60s kao što, ime, kao što Ringo stari imao tako da izgleda to super izgleda stari su ko Ringo tamo će da budu Ringo stari bubnjevi će da budu dobro drvo kinesko suvo dobar bubanj nego kaži ti meni hoćemo mi u prošlost ajmo u prošlost Dan. 19. maj 139. dan godine, do kraja godine ostalo još 226 dana. Aj prvo ti pitam nešto što možda ne očekuješ, ali kaži mi gdje ćeš na najluđu noć? U Bosilegrad. E, u Bosilegrad? Znaš gdje ko je tamo? Znaš ko je tamo? Ko? Tamo je Zaharijev. Zaharijev? Znaš kako je tamo novo kako je tamo novo godine? A, u kad Zaharijev... I to će da ostanemo do normalne do srpske. Što je zanimljivo tamo, ja sam čuo, a sad ne da je to istina. Ako neko iz Bosilegrada može da nam kaže, da nam kaže da li istina da su oni tamo zaista neke traktove pokupovali i da onda mogu da ih koriste uzeli su kao napravili su neku vrstu primitivne zadruge. Nije primitivne, to je prava zadruga. Prava zadruga. To je prava zadrugarstvo, upravo o tome se radi, da ljudi podele troškove sredstava za proizvodnju. Pa iza toga stoji DSS igrač. Pa DSS igrač uglavnom nije, odavno nije DSS igrač, verovatno je sad u nekoj drugoj partiji, pretpostavljamo i kojoj, ali... Ali redovno pobeđuje, to kažu ljudi da on tamo ima neku magijsku privlačnost, kao Palma u svom, u ovome, kako bih rekao, čumu, ne, kako se to kaže, prči svoje... Prči, svoje čumrukani, čumrukane, čacarinarnica, to sam zapamtio. Ali kaže ne, drugo nešto fore, kažu u Bosilegradu, ako se najaviš, i baciš malo ove neke zvanične spike na na kao telefon da stižeš. Kao stižeš nešto kaže da Zaharije voli da ugosti da je pravi domaćin. Pa sigurno. Kaže tipa mi smo dva, ne znam, ti ja krenu. Mi smo dva putnika na putu za ne znam, nešto izmislimo kao idemo peške kroz Srbiju za nešto ono za nešto neko Kosovo. Pronaćemo ime Bosilegrada. Da, nešto odmah bam dobiješ zvaničan prijem, ide se na ručak u trošku opštine, izađeš u opštinskim novinama. Lokalna televizija snimi prilog o tebi. Meni... Zaharijev odigrao kod tebe nešto. Da kažeš, meni Zaharijev izgleda kao neki narodnjački basista. To, da, znači, ima tu... Ili harmonikaš. Ma, više basista. Da, koji visoko drži bas. Visoko drži bas. Čapa, prstima, to... svira ga bradom. Da, tum, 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 može kao i diskom. Ali da, zna, zna, Željko Mitrović je, zna. Da, eto. Žice, da, kide, po pesmi potroši jednu žicu. E, upravo to. 530. Godine počinje moja istorija. Kada je kralja Vandala svrgnuo njegov sinovac Gelimer, čime je izazvana vizantijska vojna intervencija, više Vizantija u to vrijeme delovala kao neki NATO pakt. Ne, nego ovo ti, ovo sad kad ti pričaš i čitaš, stvarno zvuči kao da čitaš odlomke iz Simariliona. Da, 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 da. Kaže, osvajanje Severne Afrike od strane Justinijanovog vojskovođe Velizara, koji je naravno stigu bitku u Koperu. Tako je, otac ga pustio iz Kopera i rekao, pohara im mesare. Kako je to zamišljeno? Pohara im zlatare. Kako je to zamišljeno? Pohara im šta god stigniš Velizare. Ovo vidi, znaš, ne znam, sve, mislim, kroz, zamišljen kroz prizmu današnjih dana, kako bi kao, znaš, moraju da reaguju. Kako da svi ne? Članovi vizantijske koalicije su kako udarili, da ne, svi su udarili na vandale. Mada su bili ozbiljni Vizantija, boga mi, u tom periodu, pa sve to tamo negde do 1300 neke godine do pojave Turaka bila od najizbiljnija sila na ovim prostorima. Na ovim prostorima. 1635. Francuska u 30-godišnjem ratu objavila rat i Španiji. Mm-hmm. Nije im dosta bilo što ne imali. Ne znam koji je tu Louis bio. 16. Louis 30. godišnji. Ne, Louis 14. bio ranije, znači bi bilo negdje Louis 13. Šta bi, ko bi tu mogao biti? U tako bici neki. Kod Rokroja, Francuzi pod komandom Luja II. Burbona, prince od Kondea, pobeđuju špansku vojsku pod komandom Francisca de Mela. Pobjeda značilo pad španske moći i početak francuske prevlasti. A to je u tom ratu, verovatno. Koje godine? Tada? 1643. Pa da, tu, tu španska armada polako gubi. Dobija s jedne strane ih Englezi tepaju na moru, s druge na kopnu Francuzi, tako da Španija polako... I njihov poklič Santiago koji su imali kada su napadali. To znači, počeo da znači bežimo. 1649. Prvi put... Znači svaka vojska imala poklič. A nešto da, znači, znači su Geronimo, znači... Santiago. Ne, to je Geronimo, sad viču, ali ovi su vikali, Santiago to je stvari Sveti Jakob. A, vidiš. To su vikali ovi Španci, to je zanimljivo. Da. Prvi put upotrebljen naziv Commonwealth 1649. To je Oliver Cromwell da bi označio Englesku republiku. A vidiš, to je interesantno. A ostalo je, danas Commonwealth zapravo označava bivše engleske kolonije koje su ujedinjene ekonomski i dalje sa Britanijom. 1802. Napoleon Bonaparte ustanovio orden Legija časti
Naslednje časti iz zatvora. Za civilne i vojne zasluge. 1866. Ja, šta je to što francuski, koji to francuski orden je dobio Goran Marković i dobijaju naši umetnici? To su te, postoje te pogle, merite, razne vrste. Ima za vitez kulture, pa neki krst ovo, krst onoga, naše porle, merite i ostalo. 1866. je srušena Stambul kapija u Beogradu. E, ali to bila kapija koja, kad ideš kroz nju, prođeš, stigneš u Stambul ako se držiš tog pravca. To je bio simbol nekakvog turskog prisustva i vlasti ovde i srušili su je da više ljudi se ne klanjaju Stambulu. 1930. Belkinje u Južnoj Africi dobile pravo glasa. A, vidiš ti kako su ovi napredni. Jeste ga u sred te, ono, u tog mračnog, odvratnog, ono, racističkog legla, oni kao uvedu socijalni progres, kao mogu žene glasa. Je, a bele. Prilike. Pa kaže ovako, 1906. italijanski kralj i švajcarski predsjednik otvorili Simplon tunel kroz Alpe, kojim su povezani Italija i Švajcarska. Nije znao to tako davno prošlo. Kad je otvoren? 1906. Da. To je baš sve. Koliko su oni kopali cijel vek? Pa ko zna. 1945. više od 40 američkih bombardera napalo Tokio u drugom svjetskom ratu. Bacili su one zapaljive bombe fosforne, a Tokio bio samo drveta. To je gorelo neverovatno. 1960. Driftersi objavljuju pesmu Save the Last Dance for Me, koja će tokom godine postati veliki hit. Tako je, Daško će izvoditi. Će prepevati sa grupom Red Union. Kako je on? Prvo mesto na ličnoj top listi. Kako je taj čovjek to peva? Mislim, ja svaki put kad bi vidio njega na vidi... Zvali su me Bruce Willis. Kad zapeva, to je pomislim, gospode, otkud mladi Bruce Willis, a tako ćelav. Tako mlada, tako ćelav. Slučajni partner sam bio u to vrijeme. Venera 1 je postala prvi objekat koji je načinio čovjek, a koji je prošao pored Venere. 1961. je to bilo. Opa. Mi pustili nešto u svemir i rekli, id putem Venere. Pa kaže ovako, 89. tokom studentske demonstracije u Pekingu smenjen generalni sekretar partije Zhang Ciang jer se usprotivio vanrednim merama i primjeni sile protiv studenta. Ja ne bi da gazim. Da gazi ne bi tenkovima na ljudi, mislim, šta ne bi? Zašto smo pravili ove tenkove? Izdajniče, zašto smo pravili? Da, ne ratujemo već 100 godina, moramo negdje ih upotrebiti. Moramo zgaziti naše studente. 1991. U Hrvatskoj održa referendum o neovisnosti koji je prošao sa 94%. A, jako me zanima koja je to ekipa 4%. Ko su bili ovi pa, mislim, to znači, pa nije bil forovat, mislim da su Srbi bojkotovali. A nisu glasili Srbi iz Krajine uopšte. Da, nisu glasili Srbi, već tada i nisu. Bila je fora što od ovih koji su, ovi koji su, slabo koji je... Od ovih što su glasili 4%, me zanima koji je bio protiv. Ne, slabo koji je izašao na taj referendum da glasa ne. Ne, pa znači, to oni koji su bili ne. Protiv nisu ni izašli. Nisu izašli, nije da. To 94% stanovništva bilo, ali bila većina, da. I to 1997. u Bangladešu u snažnom ciklonu život izgubilo najmanje 350 ljudi, a više od milion ostalo bez kuća. Jeste. 1998. i 1000. indonežanski studenti upali u zgradu parlamenta u Džakarti sa bombom u grudima. Da, da. I sa žestokim planom samo za dvoje. Te vlada taj Suharto do 1998. vlada. Joj, baš se ne znam šta se dešava u Indoneziji. Sjetim se ono da što zove Mel Gibson, godina opasnog življenja. Iz kraja 2001. na sastanku u Egiptu ministri inostranih poslova arapskih zemalja predložili suspenziju političkih kontakata s vladom Izraela do prestanka oružanih napada na Palestince. To dok valja, dok ne uspe intifada na sveti nikad. Alarm sa Mlađom i Daškom. Bili su Case i band, pesma. Oh. Band koji se zove kao Traktori. Da, Case. Biciklom u Bosilegrad. E, to bi bilo dobro, recimo. Mislim da bi ovaj lepio tamo kad bi se kao zaputili. A u stvari dođemo u kolima do negdje, onda samo u zadnjih par kilometara uđemo u grad Bajsom, izglumimo da smo išli biciklom. Da. Pojedemo, ojedemo se o trošku ovaj, opštine između I nogu. U zadruzi iznemimo traktor da obradimo zemlju u Bosilegradu. I isplešemo sa plesačem. I ja bi da zaigram, naravno, sa čuvenim DSS igračem. Kaže ovako, Zoz iPhone. Aplikacija šljaka ko blesava, zvučite nekako skuplje i prefinjenije. Pa to... Veliki pozdrav Vule. Pa onda ima ovaj... Vulevu, aplece, alek moa. Prijavljam opravdan izostanak na putu, baš za Novi Sad slušam vašu jučerašnju offline emisiju i ne mogu da prekinem koliko je posebna i dobra. Hvala. Slušat ću vas uživo od ponedeljka, Munja iz Beograda. Pozdrav za Munju. Da vidimo rođendane. Rođendan, ja sam malo tišao. Odmah na se briliti, a, da vidim pre što toga se moramo ove zaista da značajne. Prvo ove prave velikane. Recimo Johana Friedricha Petera, nemačko-američkog kompozitora. Peterčina, koji je rođen 1746. Peterčina. Mm-hmm. 1762. pošto je jako velik u svetu kompozicije. Pa to. Johan Gottlieb Fichte, nemački filozof. Pa onda Vjekoslav Karas, hrvatski slikar. 1861. Ajde, možeš ti. Nelly Melba, australijska operska pevačica. Čuvena, zvali su je Maria Callas svog doba. 1881. rođen Mustafa Kemal Atatürk. Ej! Zapravo, Mustafa Kemal
kako je bilo? Ajde Turk znači otac svih Turaka, je l' tako? Kemal nešto, a ovaj Paša znači da je oficir, a Ataturk znači otac svih Turaka. Mm-hmm. Osnivač moderne Turske Republike. Jeste, rekao Turcima skidajte fesove, stavljajte šešire. To je danas ono što Erdogan mora da obeleži. Stavljajte šešire moćne. To je ono što danas Erdogan mora da obeleži i da to bude veliki praznik, a u duši zapravo prezire sve što je Ataturku radio. I si video kako turski, kako obezbeđenje Erdoganovo tuče? Te kurde. Kurde koji su u Americi. Pa gledali smo, ovaj, kako video, gledali smo, gledali smo one snimak, one šorke na onom travnjaku koji izgleda kao da je snimljeno za potrebe nekog dobrog filma. Da. Sa nekim, ja mislim da je to kao snimljeno neki mali. A tužno je zato što ono zapravo obezbeđenje tuče ljude, ali ovaj, koji su došli kurde, koji su došli da se bune. McCain je popizde ozbiljno. Znači, ovaj, pošto inače John McCain kao ono, jedan od faca u Republikanskoj partiji koji prezire Trumpa i koji ga smatra ono kao imbecilom. Znaš, kao sad se u Republikanskoj partiji se osvojila, stvorila neka kritična masa koja, iako je ovo republikanski predsjednik, su kao u fazonu ovaj potpuni idioti, izdajnik i ne znam, njegove veze s Rusijom i sve ono što, na šta se republikanci, inače, ono kao izuzetno padlo, ono dižu im se ono male crvene zastavice od toga i i ono ne. Za šta da demokratski predsjednik to radi već bi ga obesili otprilike na Kapitolu. E sad ovi kao kad je video ove snimke kako ovi pozi, to je ono bilo baš onako nekako primjer. Znaš, ono, uzurpacija američke telesred Washingtona, ovaj se ponaša kao da u Turskoj. Ono. Da. Znaš, ali tako je, da ovaj tražio sada da bude ozbiljni. Bilo mi nekom bilo drago kad je jedan od pandurskih pendreka završio na leđima jednog od obezbeđenja Turskog. A, uvek ti je... A nisu ih, razumeš, ono, gledali su da se ne mešaju. Ne, da, radilo se o tome da su da kurdi izašli da mirno da protestuju da. Protiv ovog nastavljača. A ovaj, ono... Tiho genocida nad njima. Da, ovaj poslao no, janičare. Da, najgore, ono, da, Azape, janičare i ostale. Da ih, ono, da. Na njih. A što ne znam šta je u meni, to mora isto, ne znam šta je to u meni. Sve što meni smiješno kad tako kad je brkati čovjek u bezbeđenju mršav. Pa, razumeš što izlaka? A te nisu bre, ima oni. Čelavi s brkovima. Ma svi su bre, izlaka se potukli 1972. Meni su izgledali to kao meni retro tu što. Statisti iz boja na Kosovu u trenutku pauze. Pa jeste, ali znaš ono ti brci i to sve i. Ajde bre, braća Kurdi, čovjek stoje jedini iskreno se šibaju protiv onog ISIS-a. Na, naravno. One hrabre pešmerge tamo. Ne smemo zaboraviti šta je bilo sa. I plus na ono jadni naderavaju od svih tamo i od Iraka i od Sadama i od Turaka. Ako postoji bre nacija koja je zaslužila da ima svoju državu da više ne brine o tome, to su oni. A vidiš, dok je Turaka, oni to neće dozvoliti. No, meni će se jednom će svanuti i njima. Moreć. 1890. Može. Rođen Ho Chi Minh, vijetnamski revolucionar i predsjednik Severnog Vijetnama. Onda 1892. Milutin Bojić, srpski pesnik, dramski pisac, književni kritičar i pozorišni recezent. Pierre Križanić, 1890. karikaturista. Jugoslovenski. 1892. Milutin Bojić, ne mešati ga nipošto sa Milovanom Bojićem, jedan od najgorih. Sad sam ja pročitao, ne slušaš da. Mene ništa. A, ja da, vidim, totalno, vodiš sam jutarnji program sa sobom. Zato što mi je, zašto gledam slike, pa sam se izgubio. Nikad nisam vidio da ovaj čovjek, znaš kako izgleda Milutin Bojić? Kako ne bi znao? Da mi se mi opozna, prvi put vidio čovjeka. Nisi nikad vidio pre toga Milutina Bojića, pa ja imam poster njegov. Ja bih recimo da me neko pitao... U tempu sam dobio nadprirodne veličine. Da bih neko pitao ko je to, ja bih rekao... S jedne strane Pixi, s druge strane Ja bih rekao Rado Domanović. A, da. To bih vidio. Prođe Malcolm X, 1925. Jeste. Isto borac za prava crnaca, ist ubijen u atentatu. Jeste, isto koji je Martin Luther King. On je bio neko ovako, kako bih rekao, malo manje popusljivo krilo. Martin Luther King je bio onaj onako što ga možeš pozvati na belačku televiziju. On je ovako više bio, kako bih rekao, ovaj, dobar film. John Lennon, a ovaj Malcolm X je bio više... Dobar film, Denzel Washington ga igra. Dobar je. Rođen Pol Pot, 1929. Ne tako dobar čovjek. Kambođanski političar, jedan vjerojatno najvećih ludaka u novijoj istoriji. Da. Kako njemu pravo ime? Sal Salot, tako nešto. Ne, kada bi se sad setio. Pa onda 1976. Kevin Garnett, američki košarkaš. Mm-hmm. Grace Jones, 1948. Američka Grace filmska glumica i pevačica, se plaši. Grace Jones. Ja sam se njegovit plašio. Ja se plašio njenog u Conanu 2, u nastavku Conana, ona igra onu mačkicu koja ima veliku motku s kojom po mati. Izgleda kod ima još jednu motku. Izgleda kod ima veću motku od nas dvojice. To, i to mi brine. Ali mi je jako smiješno. I da se prebiti njome. Jako mi je smiješno bilo što je ona tu, ne znam uopšte ko je tu osmislio njen izgled. Ali imala je neki metalni nosač za čelo. Da. Kao neka polu kapa. Da. To mi jako nebulozno i smešno. Kao onaj vizir za tenisere, stari sa od metala. Kao vizir bez šlema. Prilike. Koji ono neko prikačio neko njoj na lobanju. Da ne bi neki dakle, snajper pogodio. A kad je se sjetio... Grace Jones igra i u James Pogledno Bond. Ubistvo. Da, James Bond sa onim kako je negativac Christopher Walken. Pa, Zorin. Zorin, da. Zorin od porno lave. Ja mislim da to možda posljednji sa Roger Moorem.
Ja mislim isto. Muziku su ovaj priredili Đuran Đurinčuran. You to a kill. Pa onda to su svi poznati koje imamo od rođendana. Dobro, a ćemo smrđi. Smrćov dan je napustio nas je Oton četvrti. Čekaj, Ana Bolen. 1218. Ovo, Oton četvrti baš uranio da umre. Uranio. 1536. Život prevario. Uranio život prevario. 1536. Ana Bolen, prva markiza od Pembroke i kraljica Engleske, znamo 1898. kako je umro Gladstone, engleski državnik, jer za njega ovaj rekao kakvi ste vi Englezi, tako sam ja Gladstone. Jer za njega paši moguće, koje godine? 1898. je umro, pa, mislim da jeste. Moguće. Pa onda... 1859. Josip Jelačić, ban hrvatskog, dalmatinskog i slavonski. Ustani, bane, bane. Rođen u Petrovaradinu, ima njegova robna kuća, prodaje se u njenom ovaj, prizemlju multitarte. Pored na kuće. Možete, pored, ako hoćete da obiđete robnu kuću Bana Jelčića, obavezno svratite i probajte multitarte. A ako ste danas na Spensu, prepodne probajte parčena ovaj, koja je nama priredila Bilja ovoga jutra, a vi možete da ga probate na cvetnoj pijaci. Po popularnim cenama. Mm-hmm. 1994. umrla Jacqueline Kennedy Onassis, Jackie O., I ovaj, to je bilo sve i od smrtav dana za koje sam ljudi, za koje sam ja čuo. Što se tiče praznika i dana sećanja, Srpska pravoslavna crkva slavi Svetog pravednog i mnogostradalnog Jova, zatim prenos moštiju Svetog Save Srpskog, Svetog mučenika Varvara i Svetog Varvara razbojnika. Varvara razbojnika. Da, imate njega, to je kao neki before i after, isti je čovjek upitan. E, vrijeme da vidimo kako nas vrijeme očekuje. Prije toga par poruka. Danas rođen Joya Ramona. Da se puštaju samo Ramonci cijel dan. Možda danas? Radi na petle neki Ramonci. Nisu znao da je... Ne znam, provjerit ćemo, ali ja verujem našim ljudima. Moguće. Milovan Bojić je pravljen po uzoru na doktora Nick Rivieru i Simpsonovi. Kaže ovako, ovaj... kaže, tako su Titovi momci tukli neprijateljsku migraciju. Da, isto tako, da. Boga mi. Pa jesu. Ne, nije bilo baš tako. Nego je bila varijanta da ih ovi... Šta ne, da ih druga... dolaze po, po njihovi stanovima dve nelje ranije. Malo sofisticiranije, ali i pokvarenije. Pa, bila je varijanta, nema frke tamo na ovom, nego ovaj... Samo da izađe lik onako otprilike popiše ih tamo i slikava ih i onda posle stižu čudni paketi. Pa mislim da, bilo je različitih varijanta. Tukli su isto tako. Kaže ovako, danas je u Turskoj dan mladosti, tako se to zove. Kaže naš stručnik za Tursku Ognjen. Ali turski mladosti. E, juče ste bili duhovitiji nego ikad, and no one was there to hear it. Ajmo rođe, ajmo hitmet. Vidite, to je dokaz, nama je dobro, mi smo sami sebi dovoljni. Znači, mi se super slušate, žezamo. Slušate, ako ne, baš iz briga. Samo platite Patreon, samo platite. Vi dokle god tamo date neku crkavicu na Patreon, ne morate ni da slušate što se nas tiče. Mi kao napravili smo kao za $1 je ukoliko ne, pa, ne slušaš, a ne, mi smo kao humanitarni koncert. Ako slušaš, moraš dva. Ne, mi ne, obrnuto. Ako nećeš da slušaš, moraš dva. Moraš dva. Plaćaš $1, e onda moraš da slušaš, plati dva, pa čak ne moraš, onda možeš plaćaš drugog da sluša za tebe. Stvarno, na koliko raznih punk benefit koncerta na kojima su svirali užasni i naslušljivi bendovi, sam bio samo ulaznicom. Pa to je ona bila, kao podržavam, onda pomislim zašto nešto, podržavamo ovo. Nekog ajde, vadimo nekog grčkog anarhistu iz zatvora, platit ću, ali da ne moram da slušam šta imaju da ubaci se u televizor i ode se. Bez zdravo. Što se tiče vremenskih prilika, Džingao je označio ulazak profesora dr. Jugoslava Nikolića u naše živote. Sajt Republičkog Mitrovskog zahoda nikada lepši, nikada ovaj, svetliji i nikada sunčaniji. Subotica 15, Sombor 14, svuda je vedro, Novi Sad 15, vedro, Zrenjanin 16, Kikinda 15, Banjski Karlovac 16, Loznica 13, vedro, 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 vedro. Nigde oblačka, divan dan za put do, Valjeva. Recimo, Loznice gde je 13, Sremske Mitrovice gde je 15, također vedro, Beograd 15, Kragujevac 10, Smederevska Palanka 12, opet vedro i Veliko Gradište na 15 stepeni vedroća prisutna svuda. Vedročiti. Crni Vrh 11, Negotin također, Zlatibor 9, Sjenica 3. Sjenica 3, čovječe. Požega 9, Kraljeva 9. Ali garanti sunčano i u Sjenici. U Sjenici je omagla. Aj. Šumlija 8, Kruševac 10, Ćuprije 11, Niš 11, Leskovac 9, Zaječar 8, Dimitrovgrad 7 i Vranje 8. U cijelom Srbiji manje više ovaj, vedro sa par magala na nekim pojedinim lokacijama. Lepo vrijeme, mladine, hoće li potreti? Danas lepo, sigurno, sutra malo više oblaka, ali također lepo. U nedjelju ispadne i koja kap, ali lepo, ovaj,
21 i 22 stepena. Izgleda će malo pasti temperatura u nedelju i ponedeljak. Tako da je moguće i kiša, prije, pedalaš po biciklu, ali ovaj utorak 24 bez kiše, tako da mislim da će nam vikend, pa poslednji deo vikenda, odnosno nedelja će biti problematični, a ostalo ok. Moram izduvat nos. Mislim da ti upravo ovaj sinus otkazao. Idemo, ovaj, idem samo nešto otkazao, da nije ću ti ga ja. Nešto do TV-a, do TV-a, do WC-a. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Ulazimo mi u drugi nekobni sat naše emisije za petak. Sad idemo mi. 19. maj 2017. godine, sunčan dan, sunce visoko se diglo na Cerić, srdačno vas, Dobrica Ćosić, uzet ćemo novine. Ćosić, e, a tamo vidi kod mene, nema uopšte Vučića, niti vlade, niti zapravo. Zato što njega ima, ima u Ćošku imam Mihajlovićki. Kaži mi zašto su ali glavni sveštenici. Centralna tema su sveštenici, tamo traje još uvek ovaj sabor. Ovaj sveti antijevrijski. Vladike napale Maksima. Vladike se svađale oko Darvinove teorije. Na, nevjerovatno. Pojedine vladike iskoristili su priliku da episkopa Maksima, koji ne učestvuje u njihovim zakulisnim radnjama, napadnu kao potpisnika apela protiv peticije za ukidanje Darvinove teorije. To je vjerojatno bio jedan od onih ljudi, vjerojatno episkop Maksim jedan od onih koji su zajedno sa ovim dekanima bogoslovije napisali ono mega pametno da. I razdravo razumsko pismo pa ludacima koji bi ukidali Darvina. Problem u tome, problem kod svih ovih religija i crkava, najveći problem je zapravo Srpska radikalna crkva. Radikalna je ovo jako dobro zvuči. Nemogućnost da se reformiš. Srpska radikalna crkva je sve, sve si rekao. I tu je najveći problem. Znači, nema ona, mislim, zahteva, pazi, 21. vek je telefoni, kompjuteri, internet i sad taj potreba i jednostavno ljudima je potrebno sad nemaš ti furati srednjevekovni fazon da. U novom veku i u savremenom dobu i da očekuješ da ćeš imati jednak broj pristalica. Želim im što više rigidnosti i što bi označio njihov skorij. Ne možeš očekivati, sad je neophodno, tu vidiš ti tu ima različitih struja. A ima nekih likova koji bi normalnih struja koje pokušavaju da objasne da ipak ne možemo da se furamo na ravnu ploču i ne možemo da se furamo na 6000 godina staro. Ne možemo da se furamo na Tu se Srpska pravoslavna crkva slizala sa ovim nekim najradikalnijim protestantskim denominacijama iz Amerike, kažete, katolička crkva davno prihvata evoluciju kao činjenicu. I šta katolici više ima, su na Facebooku, Srpska pravoslavna crkva je još uvijek na MySpace. Na ICQ. I da. To je problem. Da, katolička crkva je onako davno shvatila da mora da... Znaš kako? A više stari iskustvali papu. Katolička crkva ima fazu da oni su i tekako prihvatili nauku i shvatili su još srednjeg veka. Oni su bili za sebe. Oni su bili u fazonu naučniče dragi, ili ćeš se ogrijati na tebe, da. Ili ćeš svoja velika otkrića direktno nama referisati, pa, a mi ćemo ih na kašičicu puštati narodu ili nećemo. Ili nećemo. A dok su pravoslavci u fazonu nauka ne postoji. I ne postoji i ne postoji, ali i postoje pare. Kaže Vlaški Mak, kad smo kod toga, Vlaški Mak kaže, pitao sam druga koji je sveštenik, bi mogao slaviti svetog Varvara razbojnika kao slavu, on je rekao da ćeš da ti se ja obučem ko Hogar strašni da dođem da sečem kolač. Pa vidiš što je, u principu ti bi mogao. Da. Možda biraš slavu. Ne, zašto ovi ovako, zašto ovi normalni, duhoviti, ovi malo ljudski popovi nikako dođu u prvi plan? Pa zato što ne mogu da prođu, zato što je ekipa koja zato što ovo je pećinska ekipa ovih zlih čarobnjaka. Pogledaj ovu ekipu ovoga, Irineja, Antilopija i ostalih. To je, brate, onako veće starac, vidio, uzelu Gerusiju. Yes. Znaš, ono sam u njima iz očiju. Nema tu prostora štapovima, za ovog čoveka štapovima koji se pretvaraju u zmije. Ne, tačno vidiš po faci da ovaj izgleda. Ovaj lik koji ovaj nekako po licu ne pripada ovim ostalim srednjevekovnim facama. Pa da, naravno, da. Zato što izgleda kao lik sa... Kucije, šta se gura među njih? Ajde da vidimo, sa ikone. Ajde da vidimo da li smo dobili stan u Beogradu na vodi. Ajde da vidimo ja šta, evo i... Nismo, evo dalje. Kurir je jako važan, na svojoj naslovnoj strani ekskluzivno otkriva da Tito i nikad, i Jovanka nikad nisu bili u braku. Znaš te, ono, ne. Tako razvlačeni tih priča Vučić i Jovanka nikad nisu bili u braku. Naravno, s druge strane, preti nam Albanci svim silama. Opet nam prete, Bože, pa mogli su barem danas kad je lep dan da ne prete. Šta još ima? Pa onda vidjet ćemo, ruši se Tomina vila, rezidencija Užičko 23 može da potone posle tome. Ja se brinem, već 5 dana nam Putin nije poslao najnovije tajno oružje. Ni na naslovnoj strani Kurira, ni na naslovnoj strani Informera, ni na naslovnoj strani Blica. Da li smo mi nebranjeni trenutno? Vidjet ćemo to,
Vidjet ćemo, danas ali, nije zaboravio. Vidjet ćemo ko je Tomu dobio, neko je dobio orden, izgleda Toma dobio. Tom je sad krenuo tu svoju posljednje putešestje, kupljenje ordena i šta može da se sad dobije. Sad će počasni krug. Znači, sad izgleda kao onaj skupljač stare hartije, ovaj, pa, koji zvoni sada, između 2 i 5 sad, ljudi spavaju. Sad treba paziti, zadnjih 10 dana je najopasniji. E, tako da ćemo vidjeti šta se dešava sa, šurikene. Sa Tomom, vidjet ćemo zašto Ivan Tasovac pržio kosu i vidjet ćemo ovaj, kako Šeće traži da se Zvezdan Jovanović odmah pomiluje. Divna jedna. I jedna mala inicijativa. Topla ljudska priča, nevjerovatno. I hoćemo uručiti jednu povelju zahvalnosti na američkom ambasadoru za jučerašnji ovaj, naravno. Istup. Da, da, i to isto, to ne smemo zaboraviti. Naravno, ostavim to znači. Dobro jutro, poštovani građani. Alarm! Alarm! Pa šta? Djevojka snova, i... djevojka snova, što bi rekli prvi u kazalište, a ovo je Bram Čajkovski. Skoro da su potpisali ovaj bend i evo nisu. Kaže, posle četvorogodišnjeg gastarbajterisanja u Sarajevu, 1. juna se vraćam kući, Novi Sad, za stalno. Ej. Mislim da ću moći bez te vode i tog zraka. Poruku šaljem s ciljem testa bogateške aplikacije, a usput i dušu da otvorim. E, ajde da čujemo, super. Ništa, pones malo čevapog od Ferhatovića. Slušam vas, bajki koka. E, čekaj sad, znači, kako da nekoga srbaju, tako mi čudno da nekoga srbaju, teriš u Sarajevu. Ideš kao poslom u Sarajevu i ostaješ 4 godine. 4 godine šljakaš. Ja mislim da ja mogu živim u Sarajevu. To neko, kako god odim u Sarajevu, pomislim kao, ja bi ovdje mogu da živim. Ja bi mogao da je 1972. Ne, neko mi, ja čak i sada... Sa sve ono kao... A ja se radujem Sarajevu. Uvijek kad odem u Sarajevu je neko toliko jako lepo. I za razliku, recimo, pazi ovo, kad odem u Peštu, uvijek pada kiša. Nikad nisam vidio Peštu. Ako odem na 3 dana, jedan će padati kiša. A u Sarajevu je uvijek sunce kad odem. Nikad nisam vidio kišu u Sarajevu. Zato što si imao sreće sa nevjerovatnim prilikama. Nevjerovatno. Pa da. Ne znam, jedan grad ne znam ono kako izgleda po suncu, drugi grad ne znam kako izgleda po kiši. A vidiš, nemam pojma, ja ti preporučujem da odeš u letnjem periodu u Peštu, nema šanse da će pasti kiša. Ali ovi s druge strane Sarajevo je divan grad. Što bi rekli, ja osjećam tu neku sreću posebnu kad idem Sarajevo tamo. Ljubavi moja. Da, da. Što bi rekli, dala baba dolar da sluša Daške mlađu, a dva da ne sluša. Vladivostočani naš kaže da Ruska pravoslavna crkva u odnosu na srpsku ispade Akademija nauka da mnogo više su u skladu sa savremenim naukama i tehnologijama. Pa kako neće biti? Mislim, njih pozovu da osveštaju Space Shuttle. Naravno. Mislim, ako ih pozovu da osveštavaju releje, satelite, a kod nas svemirske Miloša stanice i ono... ostalo, mislim, kako neće šta biti? Šta mi osveštamo? Ako ništa drugo, ruski sveštenik bar vidi ovaj kosmodrom izgleda, kad ide da ga osvešta. Kada ide da ga osvešta? Nego, mladine, da vidimo, mi ću prvo sladicama. Ruski sveštenik je siguran da je ovaj... Ako postoji raj, da mora biti mnogo, mnogo dalje od zemlje, da nije na nebu, niti na nekom ostrovu. Hoćemo prvo da vidimo ovog Prometeja sirotog Maksima, koga ove zle dede za zatiru. Kaže, ako pojedine vladike iskoristili priliku da episkopa Maksima, koji ne učestvuju u njihovim zakulisnim radnjama, napadnu zbog toga što je potpisnik apela da se prestane sa pokušajem ukidanja Darwinove teorije u školu. Pa da, ili ako smislite neku bolju da čujemo, Hili. Samo nemojte furati onu staru. Nekoliko puta pokušali su da nametnu dilemu Darwin ili Gospod, tema koja je potresla i sabor SPC, zasjedanje je otpočelo žučnim napadom na episkopa Maksima i profesore Bogoslovskog fakulteta, koji su potpisnici apela protiv peticije za ukidanje Darwinove teorije. Pa pazi, meni je drago da bar postoji nekakav disonantni ton, da nisu bar složni u gluposti. I što postoji na ovaj, fakultetu, što je bitno. Naš, kažem, da nisu bar složni u gluposti. Ali se to dolazi bukvalno do ono kao konačno, pazi, dočekao se, ne znam, trebalo je valjda da sazri toliko vekovi su trebali da se, ne znam, mlađi u organizaciji pobune protiv ovih starih, to je deo starih vampira. I to je deo evolucije. Pa, da. Znači, mi gdje god bukvalno evolucija na delu. Evolucija na delu, bukvalno, da. Oni su bili zatvoreni sami u tom, u kelijama tog jednokelijskog organizma. Ali evolucija našla put. Ali eto, ovaj jedan deo je uspeo da se promeni. Kaže, oni su dovedeni, ovi koji su potpisnici apela da se prestane s napadima na darvinizam, su označeni kao ljudi koji su u pitanje doveli Sveto pismo. Kakav besmisao. Evo šta se dešava. Kaže, juče nije bilo moguće saznati... Darwinova teorija ne baca u vodu vašu religioznost. Radi ona se čak o tome. Govori o tome da je to moguće još i više na različite načine. Kao prvo ovako, najviše mrzim kad moram da ljudima a, ona, da snižava, da slačim na dole ovako. A moraš da ali radi se o tome, da ona kao oni se stalno vate, kao i kreacionisti. Ti. Znači prvo dolazi do glavna i ona kao stvar da se oni stalno pokušavaju siroti da se brane. Time viču kao to je samo kao što i samo ime kaže teorija. U nauci teorija nije isto što i ona kao obična rečnička definicija teorije. Znači teorija, dokazana teorija i dalje se zove teorija. Naravno. Nema veze što, znači svaka teorija, Pitagorina je teorema, pa niko više ne dovodi u teorija, teorema i ostalo. Ja je dovodim u pitanje, pošto još uvijek ne znam. Kvadrat nad hipotenuzom. Jednak izbiru kvadrata nad katetama. Je, cena kvadrat je jednako na kvadrat plus beta kvadrat. Znaš da otpevaš to? To zna svako dete. Jednak izbiru kvadrata obe katete. Jel znaš kako ide ta pesmica? Kvadrat nad hipotenuzom, to zna svako dete. Dete, jednak je. Zbiru kvadrata nad obe katete. Bravo. A ovaj, tako isto je za Darwin. To je samo teorija kao što sam ime kaže.
A ono, znači, to je bukvalno ono kao stvar koja je dokazana ono, toliko da više nema šta da se dokazuje, da bukvalno ono kao prosto nije u redu. E sad, ono što oni stalno pokušavaju da nametnu, oni znaju da, nisu ni, ne kažu oni izravno da ono kao, kao verovanje u Darwinovu teoriju, odnosno kao slaganje sa Darwinovom teorijom će dovesti do tvog napuštanja religije, ali oni znaju da je to kao put ka razvijanju kritičkog mišljenja. Naravno. I kao ono kao, nekako, znaš, Bog danas je Bog rupa. Znaš, on je ono danas organizava religija, Boga još uspije da smesti samo u rupe u koje nauka još nije ušla. Naravno. I oni što su te rupe popunjeni, što manje tih rupa ima, oni imaju manje manevarskog prostora ali za svoje priče. Ali, gore kada je dosta naučnog pokušaju da ubace u religiju, zna pa napred tu... Evo da bude teški, da. Napred tu new, kašu. New age pakav, da. To je jezivo, to je jezivo. Da. Kada ovaj naukom pokušavaju da objasne ovaj Bibliju, znaš, i onda krenu da... kopa i onda gre, misli, to se prerastu jednu, zaista ono nijesti u papazijanju. Da bi učutkao njihove ono mračenja i njihove ono kao te sulude antimoderne i antiljudske tonove, ti onda moraš da ih onako, znaš, da ih malo snishvaljiva, da im priđeš, da ih tetušeš tim pričama, tipa, pa dobro, kao Darwin nije ni rek, da Darwin se nije bavio početkom života, nego njegovim razvojem, možda tako da ih ono uljuljkaš, ali zna se ono kao, nemojmo imati zavlude kao prihvatanje tog mišljenja će neminovno dovesti do razvitka naučnog mišljenja, a razvitak naučnog mišljenja će dovesti do smanjenja religijskog mišljenja. A da li si ti, odnosno antimišljenja. Da li si razmišljao uopšte o tome? I oni znaju da odatle preti opasnost. Da meni neko recimo 89. godine rekao da će ono za 30 godina od sada ovaj savremeni sistemi komunikacije služiti za širenje ideje iz srednjeg veka. Da, ja bih ga pljunio. Ja bih ga kao što je Mihajlović pljunio Jeremisa usta, ja bih ga pljunio. To je 89. To je godinu i pol dana pre nego što će Srbi primiti hrišćanstvo. Tako da je ovaj znaš to je sasvim moguće. U to vrijeme su nekako gledali to je drugo primanje hrišćanstva. Slatko glasim prije ono kao ima na YouTubeu sada se gleda kao kolekcije reklamnih poruka iz minulih epoha. Pa neko se ja sam prebacio reklame iz tamo nekih kasnih 80-ih. Tipo ono kao ono što je prekidalo bolji život. Da, commercial break. Pa sve su nekako, znaš tačno vidiš duh vremena. Pazi, to je bila neka 88-9. Imao si utisak. Imao si stvarno, mi nismo znali da nam Slobodan Milošević priprema Gajtan da se obesimo. Ono, nismo bili dovoljno, ono, naš, pametni ljudi su znali. Ali mi narod, mi smo neko bili stvarno okrenuti budućnosti. I sve imalo... neki prizvuk budućnosti. Da, mislim, neki sve taj, bilo posle 2000. E, majke mi, ti vidiš po reklamu, one su bile nemušte i smešne. Ali je tako nekako, ne? A zašto meni ide? To je meni u glavi kad krene ta melodija. Kreće ovaj Lucky Pink. Lucky Pink viniš izika, da. Ali je fora što ti vidiš, znaš, u to vrijeme da mi kao krajemo se desetih puni nade gledamo budućnost, tipa ono kao naš, ono kao rigidni socijalizam se pretvara u demokratski socijalizam kompatibilan sa tadašnjom Evropom. Ono otprilike pojavio se parmezan u prodavnicama. Pa još nismo znali da ćemo nominirati Ante Markovića. Ante Marković smišlja svoj program koji će nam dovesti, ono koji će napraviti. Ne? Iza brda ovo. Iza ekipa smišlja drugi program. Iza džubra da ono u Stevie modelima spremaju nam ono rat i ubijanje. Ali ti vidiš na primjer po reklamama. Na primjer, ne znam, pazi, reklame za nekakve banalne stvari su imale neki ono kao futuristički prizvuk. Kao, požurite u budućnost, ali pritom kočite, koči onim sistemima, FAP. Znaš kao, sve bilo, kao ne zadrživo jurimo u budućnost, ali čekajte, kao, znaš. Da. Dakle, neko bilo sve simpatično, pa onda oni sokovi. A mi sokovi, stvari jurili u prošlost. E, a mi odručili da otvorimo ono vrata u podu i da skočimo. Ono. Upravo. Ali je bilo fora, onda kao, onda pojavi se onaj kao novi sokovi sa Bijenka Valjus nekim, onda kao cyber pakovanjima. Da. Se sjećaš ti kao u pikselima. Kako ne. Sokovi domaći, kao, a sve je bilo u fazonu, kao da je budućnost. Tu je budućnost. Znaš kako, sa vas politike zavodi. Kažu, prije moje osnovne škole. Roboti, ljudi i deca. Moje osnovne škole, veliki pano, ogrom, preko celog zida. Korak u 21. veku. Korak u 21. veku i astronaut koji gazi na mjesto. E, a sad u 21. veku korak u manastir svugde. Svi. Rastko Nemanjić. Svi Nemanjići. Svi nazad. Tamjan. Snima se Velika Srbija, Dušanova Srbija do Majčine, ono. To sad stoji, to sad stoji u svakom jebenom hodniku škole. Ali kako ne shvataju ti isti ljudi da je ta Srbija iz 14. veka progresivnija nego Srbija iz 21. veka. Dobro, nije, ali... Ovo... Šta nije? Pa kako je Srbija za svoj period, za svoj period života. Ne znam, ne zanima me Srbija iz 14. veka, razumeš? Zanima me isključivo kao... Ne, ne kao istoričara zanima. Ne, nego tužno da u školama... Ono što je bilo in u Vizantiji, bilo je in i na dvoru cara Dušana. A to bi su bilo više korak sa... Pa to ti kažem, danas, nemoj mi sad ti praviti 12. vek, razumeš, kad je on... A sad da, 12. sad vek je prošao. Pa ne, stvarno, onako, kad pogledaš naš... Što se prosječen... klopalo na dvoru Andronika III. Klopalo se
na dvoru da. Cara Dušana. Josipa Broza Tita Andronika. Pa to ti kažem nešto, dajte nam da budemo u korak sa svetom, nemojte nas ono izdvajati praviti. Ne, ne, stvarno to je kad uđeš u jednu osnovnu školu, koja ti je ono otprilike jel, inkubator budućnosti, no. Ti uđeš u te viš gde sve smrdi na srednji vek, sve okretanje ono 19. i dalje, znači cela, ono kao to što nastavnici, nastavni kadri, direktori furaju toj deci, šta im uturaju u glave, je beskonačno opterećen s prošlošću. Prošlošću, pa naravno. To što ti si, znači, mi smo imali ono, jezda smo imali jadne kutije presvučene alufolijom i pisalo je ono robot, robotko da. Za 21. vek, ali je to nekako bilo stimulativnije i zdravije za sve nas, ono. A ovi danas samo gledaju Rastka Nemanjića, ono, ljude amatore ljude bradate u haljinama, ono... To se zove bojne kose u dva sa osvjetama. Građevine bez stakala na prozorima i ono... Jeste, jeste. Ljude u metalnim modelima. Ono. Ne, ne, ali stvarno ne mislim da bi mi... Nama je neophodno kao narodu da se malo odmorimo od prošlosti. Da, znači, odmor od prošlosti... Mi proizvodimo puno prošlosti po glavi stanovnika. Ajoj, zlo mi je. Tako je to kad se miješaju kobasice i čokolade. Alarm sa Mlađom i Daškom. Slušali smo čovjeka kome je danas rođendan, navodno. Rekli, nama rekli da njemu rođendan, mi poverovali. I svejedno bi pustili Ramonse. Ljudi, nema, poverovali što. Nema ne. Dana kad Ramonsi ne zasviraju. radi se o bendu Ramonse, o pesmi All Screwed Up sa albuma Brain Drain. Reklama koja ja pamtim da je prekinula bolje život je sa web aparatom Sigurna potencija. Je li to dovoljno progresivno? Čekaj. Nije bila uz pomoć web-a budućnost je lepa. Da. Ja se ne sjećam da to baš išlo u boljem životu, ali se sjećam da je išlo u... Ono kao za to vrijeme skandaloznim terminima. Tako je. I nismo znali šta je to. Nismo ni. Jedna morala bude, pošto to nikom nije bilo jasno. Ja sam mislio da se pravi sok od toga, pa kad su kad stigao na našu kućnu adresu, onda sam pravio sok. A jesi. Šalim se. Koliko si iscedio? Pa im dosta bio, onako. Inače, inače te penist pumpe su number one uzrok ovih povreda penisa na urgentnom. Ili jesu? Kažu mi pouzdani izvori. Ja znam, penis pumpa je bila kada je moj deda uzeo nama za vikinicu pa nije radila. On je rekao, kakva je penis pumpa za penis? Za bunar. Znači, da, za bunar. Ali... Pokušao vepom da izvuči iz bunara vode. Ne, prava pumpa, koja je rekao da je penis pumpa. Ona popušta, moraš da sipaš malo vode u nju da bi radila. Da, neće da to prazno. To meni dobro, moraš. Ali odakle mi voda, ako nemam vode? Ako nemam da izvadimo neko. To je užas. Donesi iz Dunava. Šta odakle iz Duna? Gde iz Dunava u Bukovcu? Ono, ne vidi se golim, ono, popneš se na vršku Mladine. Čuku, ne vidiš reku. Naši preslatko ludo prasa, da bi, pati. Da bih imao vodu, da. A da li bih ti, recimo, ako bih ti? Ja bih. I da bi imao vodu, moraš da već imaš vodu. To me nervira kod te pumpe. To je, mislim, to kao kad bi imaš štanglang, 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 i onda kad krene... Ne, onda krene da vuče, ne prekidaj. Ne, ide huhiju i onda kreće, a voda kreće oko... I skroz ti mokre noge kad hoćeš da popiš, znaš što hoćeš mokre noge. Mokre, ono samo ti seo si mokre. Obrve ti mokre, ono. Sad ne prekide, ali ako prekineš, ja, ako prekineš opet čitam, da, stane, da. Onda se čuje zvuk, ono, izlaska, opet kećeš te štangla, satan iz pakla. Pazi, kad sam se ja igrao toga, da vidim dokle mogu da napravim pauzu, da voda ne nestane, da bi nastavio ponovo bez sipanje vode. Dete. Pa to je, znači, od... čovjeku na vikindici u kojoj je najdosadnije na svetu svašta padne. Svašta može, čime vam se vidimo. Sluši naše slatko ludo prase koje nas pozdravlja iz ekskurzivnog autobusa na putu ka Novom Sadu. Sedim u paprikašu sranje muzike. Od bend bendova do individualnih idiota. A on sluša Daške Mlađe na slušalice. E, stvarno je neshvaćen. Znači, to je baš, ono, baš i misfit. Moraš naći balans između neshvaćenosti i progresivnosti. Da, ništa. Da, treba da radiš ovako, umjesto što ćeš da se povlačiš u sebe sa slušalicama, idi tamo do vozača i pusti nas celom busu. To, ili jako se smej glasno, kad su da su naši laši fazoni, ti se pravi da su dobri. Da, čekaj, su laši. I onda će drugarice da kaže, ej, a šta on tako slušaš? Kako su koktel band? Ne, ovo su Daško i Mlađe. Daško i Mlađe band? Ne, ne, samo Daško i Mlađe. Šta tako stoji? Kako bez band? Kako bez band? Evo, slušaj, probaj. I bio je to put u njegovu dalju nepopularnost. Kad kažete Lucky Pingvini, meni je guilty pleasure. Da. Ne mogu, da, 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 da. Ne, start wearing purple, wearing purple, to je ta stvar, jeste. Kaže, ruši se Tomina vila. No, ne. Da, da. No. Rezidencija Užičkoj može da potone, evo, tka, državna vila. A ruši se u smislu, nije do, aha, reko ruši. Ne, ruši se od kada su se uselili Nikolić. A ruši se Tomine. Država vila u Užičkoj, 23 na Dedinju, koji danas boravi aktorni predsjednik Tomislav Nikolić sa policom, bukvalno tone. Evo kako je ovo dobro, ovo je toliko fino, da, ne znam da su te budu šaljevi. Ali od kad je Tomo ušao u nju, kuća je počela da odbacuje svoje organe. To je ne, nego to je kao film kuća. Sediš film kuća. Samo što je Toma kuća u ovom slučaju. Film kuća, to je bilo svima najstrašnije. Kao smiješ da gledaš kuću. Zato što je strašno odmah na početku. Kuća 1, 2, 3. Se sjećaš strašnog odmah na početku, kada se baba obaci.
prvi kadar. On je dostavljač, on je delivery boy, ulazi da. I kao, misliš, ne, ne, misliš, nešto, i on uđe u prostoriju, a baba, onako samo se zanjiša do njega. Ona seda, baba tako u crnoj počinje. To je bukvalno u 30. sekundu filma, kreće strašno. Da, I onda je to bio kao najstrašniji film u svetu, ja znam da se većina filma ništa ne dešava, ali je to bio ono kao, smiješ da gledaš kuću. Da, da, ne, drugi se... film na kaseti. Ja sećam da sam prvo gledao kuću 2. Da, kuće 2 neki bi ja taj baš ono, ne, ne, neki ne, portal da pakla tamo. Ma nemam pojma, kuće 2, 3 ima, mislim dovoljno, mislim da ima 3, 4 dela. Ima no, kuće 6, ja mislim. Povratak kuće. Povratak kuće, kuće za... Pa doć u kući moje majke. Mislim ima i nastavak. Kuće pored pruge najveće. Da, ne znam. Ja bih rekao da kuće pored pruge najveće. Moguće, moguće. Od tih kuće filmova. Od kuće filmova. E, pa ova mi nije ta, ova kuća pored... pored velikog parka, radi se o Užičkoj 23 na Dedinju, rezidencija u kojoj je pre Nikolića boravio Boris Tadić, evo zašto kuća propada, sa porodicom dok je bio na mestu šefa države, važi za luksuzno ždanje. Čekaj, stanje. Potpuno general Zdanjova. General Zdanjova. Zdanjova. Međutim, Zdanjov, prema rečima samog predsjednika Vila Tone, pa svemu sudeći zbog sleganja terena. Znači, sleganja ramena. Svoj doma svu rodbinu tu. Ne, to zbog sleganja ramena. Ramenima, ka, ma Toma sleže ramenima kad se nešto pokvari. A njegovi, da. Njegov mandat je jedno džinovsko sleganje ramenima na sve živo. Mislim, kad se sad Toma iselio. Toma dakle, ono... Slegač ramenima. Ono i slučajno kuće greško. Kuće samo uzdigne. Greško, kao ponovno u redu kuće. Ne, izađu, znači, kao neki film, stvarno, kao izađu, kuva mitvila. Kažu da, izađu da kuće napolje. Ljubimci liče na svoje gospodare, kažu kuće da kuće liče na svog gospodara. Ne, Toma odlazi, završava mandat 31. Da, ova kuća ima sad oblik krov, ima oblik šajkače. Moguće. Kad Toma ode, ispravit će se. Da, da, se u bajčetini se osvoje. Ne, vidiš, odlaze, znaš, ono kao zadnji kader u hororu, kao iz ovoga, iz Poltergeista. I iseljavaju se, zatvaraju za sobom, ono kuće se, ono, šta je suplatno od sleganja? Podiže se. Ono. Podiže, da. Vidiš kuće, onako ispravlja, znaš, ono, kao, da mogu da budemo ovoliko visoka uopšte, pa teretom šajkače i gunja sam se kao svila. Kao kralj Teoden kada mu crvi jezika sklone. Otprilike. Pa ovaj dođe sebi. Pa spustila, sva sam u podrum otišla sirota. Sad se pozdižem. Tako da je, ovaj, Nikolić se kune da ne zna čemu sanacija pločica oko bazena, čemu ali... Čemu sanacija pločica? Da, pa da, oni mislim nisu nikoli. Mislim, neka to Palkova pesma. Čemu kaže, sanacija? Ali da, zato pločice u kući na terasi često pucaju. Ne znamo o čemu je reč. Pa ne znam, to je spodnji zid sanacija. Potpuno samostalno i nema obaveze da se o tome konsultuje s predsjednikom Srbije. Pločice pucaju u kući i na terasama, nisam video bazen, pločice. Ali to je od sleganja terena. Kako nije video prestaze, bazen? Pa nisam video bazen. Nije video bazen. On će se udavi tamo, si lud. Ne smijem, kad vidi veliku vodu, ono, da, da, šumadinac kakvi prebeži. On se opoganju bazen i belga. O, on vikne. Sedne na ivit na dasku. On odredi prvu epizodu. Toma svako jutro sedi na dasku, dasci, čita, razumeš, informer. Dok ga nisu počeli mrzeti, čita, ne znam šta vam voli čita. Novosti, Toma je novosti čovjek. Da, da, znači, sjedi na odskučaj dasci, prva jutarnja kaka, na, ove, na dasci u bazen sa drugi novostima, mlaz. Drugi mlaz, prvi mlaz Srbije. Znači si njega kad je došao, kad smo došli, ovi majstori da pogledaju kuću, kaže, treba ovaj treba spoljni zid sanacija. Ja se mislio da Savet bezbednosti ukinuo spoljni zid. Sankcija 2000 i neke godine. Podsjetim, Tomislav Nikolić se uselio u vilu 2012. kada je izabran za predsjednika Srbije. Bilo bi ne znam, pa pazi, ima postoje ti podstanari koji znaju da ti unište stan do da, pa to na primjer Tomislav Nikolić. A Tomislav Nikolić po prirodi stvari svakoj u toj kući pobe kao bela kuća. Tamo je glavni stanar podstanar. Ne, mora ti kaže na drugu stranu, da je to kod ove drugačije. Mislim da je zapuštenost nastala zbog toga što on previše boravi u Bajčetini. Pa moguće. On nije mogao. Ili možemo kao i sve ostalo i to kriviti Borisa Tadića. Znaš da stalno može, ljudi kako ne. Kada hoće da kažu zašto nam je stara dosovska vlast. Ne, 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 ne zato, nego svi imaju sad taj fazon da ne bi mi da Boris Tadić nije da e tako možemo i ovo da bacimo na njega. Ko zna šta je taj tu radio? Pa ko zna. Tako lep. Ali nekako ja razmišljam, zamišljam Tomu, da on sad napravio sa svoj neki interni sistem da kao i u za vreme prohibicije kroz radijatore prolazi rakija njegova vruća Tomovača i da kada otvrneš radijator da popraviš da iscuri rakija. A pazi, svaki stanar u toj kući je podstanar, kažem ti, to je kao bela kuća, tamo je svaki stanar na oročen rok došao. E sad, ja Srbija, da... Srbija boluje od bele kuće, ne znam da li znaš. Da, treba nešto raditi protiv bele kuće, ja mislim se to reći da leči Rusijom. Ne znam. I uglavnom zamisli kad se sve veseli, ja zamislim moment kad ulazi i sad kad ulazi. Meni je u glavi kada... Meni je žao, šta se zgodi kad se ljubav rodi, tamo onaj deo kada svi donose, znaš da kad svi donose svoj deo nameštaja na njihovo useljenje. Ne, najslađi moment. Znaš, kad stižu stan, pa kao svako donese svoje. Kako ne, ono preslatko. Ne. Pa kada ovaj, isto imaju vruće vetru. Žika donese svoju. U vrućem vetru, kada se usele u onu kuću gde prvo šur da zameni bravu. Jo. Ono što ne odgovara onom gospodinu. Kada nije njegov stan. Pa kada ti molim vas ovaj tuš, vidite ovaj, ovi presrećni. Da. Tako zamislim to Dragicu, koja ona, znaš, se useljava, njoj sve lepo. I sad kad je ovaj rekao, sigurno. Kad je ovaj rekao da neće biti, a mogla je tu još 5 godina da sedi, nego ovaj neće tražiti drugi mandat jer ga je sin opet
mu zabu šaftiger u vrat. Ove, i sad zamisli kad je rekao da drugice, vrat ćemo volio radio da se iselimo. Ja u Pajčetinu, ne, u Međeđe nazad ne idem. Ja tamo ne idem. Ja nazad u Međeđe ne idem. Nađi kuma Žorža, sredi nešto. Zajebano si kum Žoržo, samo što se ne zove kum Žoržo, nego kum Aco. Da, kum Aco na Zezna. I ićemo nazad u Međeđe. Joj, nemoj da bude. Mesim pogaču. Nemoj da Toma mesi pogaču. Mesim pogaču. Inače, Toma, e, pa znaš da se seli se u Siv. I on kod Vučića. Toma i Vučić će zajedno živeti. Kako? Tomislav Nikolić. Ja, biće komunistička serija, kao Ludici i Mereni. Da, biće kao Frenci. Da. Pošto preda dužnost Aleksandru Vučiću i preuzme novu funkciju predsjednika Nacionalnog savjeta za saradnju sa Rusijom i Kinom. Oni su njemu izmislili. Oj, kako preseliti slatko. U Palatu Srbije, kako se Nikolića nova kancelarija će biti u Sivu, gde svoj novi kabinet planira da preseli na izabrani predsjednik. Znači, a to će biti Siv i Dom. Siv. Pošto će za njega to da bude. Siv će mu biti Dom. Biće komunistička serija Siv i Dom. Siv i Dom, pa. David Bowie i Heroes u 8:41, petak je 19. maj 2017. godina. 2017. godine, hoćemo da vidimo šta je, kako je to juče, zamisli, neko je Toma se sprema da bude pogođen ordenom, samo sam to teo da ti kažem. To opet Toma. Belorusija, još i poslednji put odlazi. Zadnje. Poslednji put u Belorusiju, Toma nam odlazi i dobit će tamo orden prijateljstva naroda. Da, pa on je napravio tu svoj farewell tour, znaš što imaju bendovi, onako ono. Da, opušteno. I kako bi im volio majicu, Tomislav Nikolić, The Last Tour, sa ono, a nazad datumi, Minsk, Moskva, Banja Luka. A sljedeće godine na tom mjestu Aleksandar Vučić. Tako da mi pa, ono... to njihov, ne, mislim, to su njihovi gradovi kojima dobro prolaze, pa zato rado u publici tamo se vraćaju. To je ti kao što neki bend jednostavno vole dođu u Novi Sad, znaju da tu imaju. Upravo. A nisu nigdje ovako van Novog Sada velike, ali a, ovdje su, ovdje su napravili bazu, što bi se reklo. Tako i Tomas sa tom svojom nekom ono, Forever on the East Tour i sa tim, a kako je bio dizajn napravljeno kod Toma? Prekriven ordenjem. Da, ja bih to napravio. Toma baca ordenje ko šurikene, kao ninja zvezde. Upravo to. Ima ekipu koja, ima ekipu koja mu ih zaoštrava. Kada on kreće? Zaoštrava ivice, da bi se zabadalo. Kreće na svetske turneje. Kako pilot krene ka istoku, ovi asistenti mu dodaju šurikene. Da, da, da. I čim, onda prije čim sleti u Minsk, prvi ko mu otvori, onaj što mu otvori vrata, ona cura sa lebom i solju. Pogačom. Ta prva ovako već dobio na rever. Znaš kako baca? On zna, to, on zna da, da odlikuje ljude bez fizičkog kontakta. Pa to je. Če odlikuje to je, na daljinu. Ja, to je tako zvano likovno odlikovanje. Na pet ovaj, metara od tebe. Ma da, baci bez problema. Karađođe zvezde drugog reda. Sa hrastovim listovima i pozlačenim dijamantima. Znaš, ono, samo baca ono sve što god te pogodi. Tako, kad ide prema tim Lukašu. S fantomkom na glavi to radi, pošto nije ninja. Tamo gdje mu je srce, srce mu je na istoku. Kad čim sleti u Minsk, to je, znači, ima, ima neka ona jedan, onaj, kako se to kaže, fišekliju sa tim, onako, kao šaržere. Kako ne sa strane, pa, izbacuje. Kao pravi ninja. Da, kao onaj, kao da je išao kod ovoga... Srbijanski ninja 2. Gospodina Miyagi, učio ga sve one fore. Vekson, vekson. Vekson, orden on, orden off. Da, to je karate, ali mi je ovaj ninjicu. Nama je... Ovo je neki džibricu. Džibricu. To je drevna boračka veština koja se uči kraj kazana za rakiju. Džibricu. I onda lepo sa time u svijetu. A i bricu koristi, naravno, džio bricu. A de, da si vidio to, mislim. Pa da, koji on zove čaki. Ili britva. Kama, kama. Britva. Iz tih krajeva kama. Ne, oni koriste zarađenu kašiku. Toma izbacuje zarađale kašike. To je prestalo. Stari Toma. To je nekad radio. Nekad je to je starom dođu. Da, sad uzo nove kašike. U starom dođu je to koristio sada baca samo ordene. Tako da šta kažeš, Lukašenko je posljednji na listi. Ne, pokaš posljednji na listi. Ti si teo nešto krenuo. Pa imao sam ovo da vidimo ovaj, kako, sad dolazimo u rubriku brinemo o ljudskim pravima ne ljudi. E, kažimo. O Draganu Jevučićeviću. Uvredilo ga juče. Uvredilo čovjeka. Povra, zamisli, on se našao. Uvredilo skoro čovjeka. Da, almost human. Ono što ja ću kažem, da u svoj svojoj odvratnosti, gadnoći i užasluku, Dragan Jevučićević je najodvratniji kad traži prava svoje. Da. Kad traži da ga se poštuje. Da. Znači, vremenima, čovjek koji ne poštuje ničija. Kad je u ofanzivi, kada fekališe, kada mu iz usta ispadaju jednostavno materijali koji se nalaze u kanalizaciji, onda ovaj, je nekako grozan, standardno grozan. To je njegov ono, kako se kaže? Zoza grozan. Zoza grozan. To je njegov taj mod, ono, settings 1. Da. E, ali kada upadne u settings 2,
kad se osjeti kao... To je ono kukanje ispod ono, grade da uđe svoje. Da, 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 nisu me pustili na konferenciju. Zašto vi novinar informera ne tretirate kao novinare i zašto mi onako... I onda, a jučer se desilo to da je ovaj, ambasador... Išao je nešto su, nešto su prič, bile neke redovne obraćenje, ne, nešto medijima i pričali su naravno ovaj, Kyle Scott nije ovaj, propustio priliku da pohvali Vučića, a onda... Ovi valje ne znam zašto da ovi imaju taj problem što informerđije su u fazonu oni vole sve što radi Vučić. Oni što je pohvalio Vučića bi trebalo da kaže da je za informer da je super. Da. I, da, i to ne, se nije dogodilo. Ne, došlo je do malo kuršusa u glavi informerđije jer oni su otišli na ipak na ono kao Na šta njima problem? Oni otišli su na siguricu. Ne, nisu otišli na siguricu, otišli su baš super. Šta će se bave na vinarstvo? Otišli su tamo, ne, otišli su tamo gde će da se hvali Vučić, ali to nije rusko. Znaš, i onda oni imaju taj problem. Jer ne. Informer služi da brani, da brani Vučića sa proruskih pozicija. Da. Znaš, Vučić je dobar jer ga voli Putin. Da. I Vučić je dobar jer voli Putina. Naš, naš vrhovni vođa je Putin. Da. Vučić je ipak samo njegov kao gubernator za ovdje. Sad je problem to je priča to... Informera. Da, je problem... A to stvarno, mislim, da. Realno, to u stvarnosti nije tako. Nije, Vučić je ipak mnogo više ono kao u Berlinu i Briselu i na kraju krajeva i Vašingtonu. I sad on kao kada sad ono kao ja. Kao što se Toma radi odlasku na istok, tako se ovaj radi odlasku na zapad. I za Tomu to možeš odgovorno da kažeš. Toma zaista kad uđe u ono u američku ambasadu je kao ono kurva u crkvi. Počne da mu se okreće glava 360 stepeni, kreće da govori na staroarmejskom, da. Piški na tepih i povraća zeleno. Fuck me. Your mother sucks cocks in hell. To ti je Toma u zapadnim ambasadom. Ali i trebamo rakije da se povrati. Ali sveta rakijica da ga poškrupe. Da ga poškrupe time. Ali, upiša se odmah, čim sedne. Odmah, na tepih, čeka, onda, tepih, pred gostima odmah. Ja im kažu, pa Bog mu Tomislave, zar i za 4. juli? Pa zar tako. More, tako. E, a ove sad fora, ovi su našli su se u tom čudnom momentu gde kao dolazi... Počne da govori sve jezike koji inače ne govori zaboravljanje, engleski, francuski, srpski, nemački. Toma počne... Znači, Toma, ne, fora sa Tomom što... Toma kad krene egzorcizam iz njega, on počne da govori ovaj, jezike koji inače su u osnovnoj školi uče. A to su svi jezici. To su svi. Fora što kad Toma, kad ga zaposjetne đavo i počne da govori na jezicima koje inače ne zna, to su svi jezici. To... Da ljudi ne znaju, ne mogu da ga razlikuju za posebnutog od nezaposebnutog. Nema razlike. Ne, kao kad Stanislava pak skonta da za nje nema posla u razgovoru s nekim, kao... Da, kaže, ovaj... neko je vas za ko si zaposeo. Da, počne govori jezicima. Da, kreni Toma. Ok, thank you very much. Ne, kao, predsjedniče, okay, dva puta ste skroz gramatički ispravnu rečenicu ispalili. Ne. Đavo je mama. Nisam Tomislav, ja sam... Nisam Tomislav, ja sam duh Šešelja. Ma kod njega se duh Šešelja pojavi. Da. E sad, ovi su se našli, to naško, došli su u fan klub Aleksandra Vučića, gde bi trebalo da su svoji na svome, a ka tamo latinica, razumiješ? A joj, to je problem, joj. Ka tamo, naš... Zbunjeni su bili. Da. Orao nije dvoglav, ušli da. Ono orao, znaš. I sad oni kao moraju, sad ne znam, duh sad će i kako će, I ovaj na kraju kaže kao Vučić, kao svaka čast Vučić, sve što smo navikli od američkog ambasadora, da. Vučić, Bog, Vučić, kao ne damo, ono, mi ćemo ga, što se nas tiče, ima da sedi tu još 50 godina. Kako nam otmi iz moje duše Vučić, evo, i ostalo. Ali kao, i kao informer, a informer je ološ. I on kao, Molim. Prvo, kako tako? Kako ološ je reč kojom se zvanični SNS ovaj, oglašava o protivnicima. Tako je. Sledeće kao, ne, šta je, onda kao, izvinjenje, naš, i kao ne može on nama, šta on nama, šta kako on nama. A ovi kao, ono naš, otprilike... Pa evo ovako. Bilo je dosta ja, lepo to vidjeti. Ja, ovako sad ćemo objasniti. Nemačkoj, da... U Nemačkoj ambasadi u Srbiji i u Američkoj ambasadi u Srbiji se dešava nešto što se zove totalna kontrola političkih zbivanja u Srbiji. A u Ruskoj se isto dešava ta samo sa manje uspeha. Sa manje uspeha. Da. Tako da ovaj to što su oni tebi tako rekli, to je zato što oni im se može. E, pored naš, u Ruskoj ambasadi. Aj, daleko, aj nije daleko od istine. U Ruskoj ambasadi oni bi najviše voleli recimo da, znaš, da su mogli recimo da prvi deo rečenice čuju od ovog Kyle Scotta, onda brzo da ih neko prebaci u Rusku ambasadu. Da. Da ne čuju drugi deo. Mi ne shvatamo u stvari da bi mnogo zanimljivije bilo kada bi se prenosio uživo iz Nemačke i Američke ambasade šta se dešava na iskupštine. Zato što se tu To tamo se odlučuje šta će se dešavati u Srbiji. Tako da se molim, razumiješ televiziju Beograda ko može. Da tu redu ne prenosi iz ambasade. Redu prenosi iz ambasade. Šta, koji moj gledamo? Ono, šta gledamo iz skupštine? To samo nešto odlučuje. To se ništa ne odlučuje. Nas. Znači, da. U Nemačkoj, znači sad mogli recimo američku ambasadu gledam ili Nemačku. Kada Aca ulazi, razumeš? A za ekipu sa jeftinim ulaznicama, eto iz ruske ambasade da, se vidi. Da. I konačno ljudi mogu da gledaju. Da bude channel, Rusija channel, Zapad channel, i da gledamo. Znači, da ide ovaj, da ide Toma ceo dan, da reality show. A je li kukao? Jesi možda video DJ Vučićevića? Pa Učićevića, naravno, napravim na svoju onu ziljavu najgoru, onu njegovu, znaš, kada ono kad treba da ti kao pokušava da ti ga bude žao, ali on kao uvijek pokušava da bude kao borben u tome svemu, pa onda bude dodatno odvratno. Jo, jeziv je. Znaš, čovjek koji je apsolutno u svakom trenutku mislije da je upravo. Jeziv je, jeziv. Zašto je, pazi, on, pazi,
Znači, ja ne znam, ja ne znam ko, znaš što ću ti kažem? Nemanjići plaču za njim da on recimo na boje, posle boja da. Ide iz Helebardom i probada ljude. On mora bude taj, znači on bi tako bio, nakaza koja ono, on bi bio idealan u neto, u Nemanjićima, sad se skroz taj srednjevekovni, ono taj uradite njega nek igra onog nekog patuljka koji ide da, da pljačka ljude, tog maroderiše. Tog pogrbljenog ono da. Lika koji ono jednostavno... Pa kažem ti, ako već neće da ide u Hrvatsku, može da Dubrovnik kad ode tamo se snimaju ovi Game of Thrones. Mislim da je gotovo to. Ma de, ne, gotovo, mislim da je gotovo, nije, ta knjiga se sama piše. Ne, to neće biti gotovo, nego to sa tom ide. Lokacijom da je gotovo. Na. Ali ti kažem, a mogu njega da ubaci, šta bi uposlili, onda su uposlili, znaš, ko tu služi da dodatno to relativizuje, da napravi gluposti je radikali. Juče je bilo saopštenje Srpske radikalne stranke gde je Šešelj prvo tražio da se opet pomile Zvezdan Jovanović, a ostatkom ovaj, vazduha koji ima plusima... Misleći da se radi o Zvezdanu iz Norkijevaca. Ne, misleći da se radi o Zvezdanu Jovanović. Znao je o kome, jel da? Dobro. A ostatkom vazduha iz pluća je tražio da kao se ovaj, kao ne može on kao, znaš, onda kao jadno radikali. Rus treba, može da bukatiše po nama, ali ne može. Radikali treba da glume da. Opoziciju i onda kao, znaš, njima baš eto nije drag Informer, zato što su oni neviđena opozicija. Da, da, da. Ali ako Amerikanac, bukvom Vjerica Rajta na Twitteru napisala kao, šta god mi mislili o Informeru, kao ne može Amerikanac da vređa srpske novine. Znaš, onda kao, ne može niko da kaže loše o srpskom govnu, to sad, zašto je srpsko meni da. Mnogo jače ušima odzvanja od onog govna, znaš, srpsko mi mnogo... I nekako mi duže ostaje. Prefiks je jači od onog posla. Da, znači, ti vidiš tako te ono... Ja ne znam stvarno ko bi morao da dođe, da uvredi, da počne da pljuje Dragana Jevučićevića, a da ja kažem ti ne možeš. Eko, malo ličnosti u istoriji je bilo. Da. Što mora bi Hitler da dođe, da. Mora bi, ne znam, ono, Ante Pavelić da dođe, da. Ne znam, znaš ko bi morao da dođe da kaže ovaj čovjek je užasan, pa da kaže nemoj ti tako o Draganu Jevučićeviću, znaš, ti si gori. Nije staviš rodin. Ne, morali bi da idemo duboko da u istoriju. Mislim da je trenutno živih na svetu, ne znam da li ima. Da, bojim se koji imaju bi... moralno, ono, koji imaju da kažu, za koje bi ja mogao da kažem, pa nemoj Dragana, nemoj ti da je Dragana vređaš. Ne, to je ta, ne, ja ne mogu, to je ta relativizacija, sve je isto. Ne, sve pa isto, to lupetanje. Gledaj se kao Vulin koji na Pinku pokušava da kao pravda, kao sramotno je to šta je kao Scott uradio. Ja. Kao zamisli, već vidim Scottina, već vidim naslovu Informera. Znaš da jedno vrijeme Scott, da. Kao, to je kao Scott je posebni žanar na internetu. Scott, a sad će vratiti Scott. Nema, od sutra opet Scott. To moraju da objašnjavaju, to Scott moraju da objašnjavaju u zagradi kod Informera, kao ono Štajer za, ako si frajer, vozi Štajer, pa onda u zagradi kako se Štajer izgovara. Baba da izgugla Scott, pa da... Pa da, Scott treba baba da izgugla, nije to, vratit će Scottinu 100% u novine. I Vuli na Pinku koji kao Sledećko, ovo je kao skandal, zamislite kada bi naš kao ambasador u Americi to rekao za Washington Post ili New York Times. Pa da, to je poređenje. To poređenje je stvarno poređenje, kao da porediš ono Schwarzwald tortu. Ma ne, to je onako, vidimo, dobro ti je Milka Noizet, a pomije ti ne valjaju. Svi kaže, ovo su pomije. A za kad bi ja to rekao, iznesi čovjeku pomije. I on kaže, pa ovo su pomije. Ma nemoj, a kad bi ja to rekao da ti meni daš Milka čokoladu. Da. Šta onda? Pa... ne mogu kao redogovorio biti, ali ako odgovorim, morat ću se ubijem. Znači, me sramota ti odgovorim. Pa to je taj moment gde, ali to je glavna politika. Pa koliko je to dobro? Cijele ekipe, razumeš njegove. Ne, lažne, idiotske. Šta analogi. Vama, ovo naše nije dobro? To je škola ruskog trolovanja. To je teško trolovanje ruskog, pa da. Ti kažeš nešto, ali kao misliš da, a ovo da, ti je da, dobro. Da. Kao, znaš, ono, voliš da odspavaš popodne, a ne voliš da te isečem staklom po leđima. Da, pa ne volim. Znaš, pa ne volim. A šta sad kao tebi ovo nije? Pa nije mi. To. Važno da a si... A važno da si ono... Da, pa ne, tako što to znači? Ne, te, to je ono, povlači. To je ono kao... To je glavni fazon, to je osnova siromaštva. Znači, to duhovnog, je osnova... Duhovnog, to je za kontrola, koji materijalno. Kontrola svega na osnovu ljudi što držiš siromaštva. Ja sam, stvarno, i to je većito. Znaš, to je... Da istampam plakate sa završenjem, sa posljednjem rečenicom ovog ekspozeja Ante Markovića iz 91. To je... To je nešto najbolje što ikad treba istetovirati. To treba ljudi da nose na majicama, zakupiti bilborde, okačiti, to je to. To je te proročke reči. Odluke pogrešne koje sada donesemo, plaćat ćemo decenijama duhovnom bedom i životom na periferiji razvijenog sveta. Čoč, kako nam je rekao ono? Pa ne, mislim, ono, naježim se svaki put kad to. Tako da to je to. Prosti mi Ante. Ajde, molim ti, ko se nije snašao još ovaj... Nije se snašao, znaš mali ljudi, mali, ako je neko mali, ljudi ne može da se snađe. Ne, ima mali ljudi iz radija, ima mali ljudi iz vlasti. Mali, kaže, nisam se snašao u ulozi političara. A u kojoj ulozi, znaš, ja si igrao Rambo 6, pa si se snašao. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali izjavio danas, to jest juče, da mu je uprkos brojnim
napisima i prozivkama medijima mnogo stalo do grada u kome je rođen. Da. Kao i da mu je ovaj, žao što nije se snašao u ulozi političara. Ja, zašto si izjavio to? Kako eto, nisam se snašao. No. Pa i Hitler se nije snašao u ulozi državnika. Ne, zamisli Hitlera koji je 45. kao uzima pištolj. Nisam se snašao u ulozi, da. Hitler koji je u bunkiru držio ovaj, staklenu kapsulu sa cijenidom uz ulogu, ovako, spremio je ovaj Walter u slepoči, da kaže, nisam se snašao, ulazi u političara. A da, samo što ovaj neće, ovaj će izvediti pišu pucat po nama. Ne, ali ovaj drugi, da, znaš, ovaj drugi. Bači nam, ono. Što je meni fascinantno? Neće, bre, ovaj je... Kako bre njih Vučić natera da se tako namažu na kraju ono, vlastitim fekalijama? Zato što treba da se odu. Malo i loži na to. Skođe Vučić i kaže, sada je vreme, kreni da se samo... Kreni. Kreni. Vučić auto... malo zavuče. Autodefekaciju. Zavuče malo ne. Ruke u čega i kaže, da. Sad ću napravim od tebe komando. Sad ću komando. Sad ću komando. Schwarzenegger u Predatoru. Kreni da ga maže. Dođi mamo, kreni da ga maže. Ajde sam ćeš sada, izvadi, e tako. Tako, e, boja je taman odlična. Tuli ruku u gaći Siniša, tako, zavati tako, dobro, ajde, odlično. Ajde, kako mi se Siniša. Znači, sad će predator pored tebe da prođe, nećete ni vidjeti. Dolaze novinari, stani pred njih Siniša i kreni da mažeš. Na. I onda Siniša, nisam se snažao. A novinari, ono menjaju filtere kao predator, ono vrnjing, sledeći filter, ne vide ga. Sinišica se maže. Mali Sinišica se maže. Odmah kreće. Sveće govnatanje, tako zvano. Sveće govnation i ovako. Govnation street. Priči, priči, a Vučić je nakon naš prekrstio ruke na grudima i gleda iz naprostari. Nisam se znašao. A malo... Maži, Siniša, maži. A kod Vučića malo i ukrućenje nastalo. Toko mi je ponad toga, to mu je najlepše. To zato živim. To mu je kao uši, ono kao... Tako da kaže, uglavnom je čutao na sve besmislene kampanje protiv njega. Ponosan sam što Beograd danas ima sređen javne financije sa više od 500 gradilišta. Da, pa mi smo zemlje gradilišta već. Mi smo nezavršeni gradilišta. Dovoljno novca da pomaže, a to je postao od grada koji je bio na ivici stečaja. Znači, on grad je zapravo... stečaja. Pa on... E, to je ono, bili smo na ivici, provali, onda smo napravili krupan korak u napred. Napred. To je taj rad, ono. Znaš što grad na ivici stečaja? Zašto meni u glavi odmah neka serija? Ono? Grad na ivici stečaja. Da. Po serija, ono. The city on the edge of bankruptcy. Ali bankruptcy nije jako kao stečaj. Stečaj je bolji život. Stečaj je bolji život. Stečaj. Iz tog uspjeha stoji čitav jedan tim ljudi i siguran sam da Beograd ide pravim putem, izgovorio je čovjek koji je nakon što je završio sa mazanjem fekalnog tipa po sebi se povukao. Znači, to sam pokušao sam i mozak uskroz u Wall Streetu ima kada onaj... Kada Gekko nagovori ovog malog da onu avio kompaniju da mu ćaća raditi dovede u kako se to kaže... Ma, nije bankruptcy, nego ima taj neki izraz koji bi ličio na naš stečaj. To je stara srpska reč stečaj koja se koristi inače. Neko tamo ko to radi je stara velikim financijama. Stara srpska reč stečaj. Vampiri stečaj su jedini internacionalne srpske reči. Moguće, sasvim moguće. Znači, Siniša je kroz priznao... Mene se danima jedna stvar, evo sad da probamo, budemo proroci. Šta će se dešavati u budućnosti? Da li će u jednom trenutku on ipak krenuti kakva takva istraga o tome šta se desilo u Savamali? I da li će u jednom trenutku on ipak biti kao čovjek koji će njega sve baciti. Koji je samo inicijativno delovao, ono, ili je to bila grupa, ono, organizovali. Mislim da je dogovor takav da ovako, znači, Sinišice se, evo ti, znači, zavuci sebi prste odboru. Duboko u rektum da, i maži se pred novinarima, a za uzvrat neću na tebe svaliti sve što sam mogao. Recimo, to je to. A kada je rekao kao mi, Beograd je grad gradilište, stvarno je najsadji grad gradilište, nešto razmišljam, da li su oni završili jednu stvar u Novom Sadu? Aj sad da se vratim, izvinjamo se u sobstveno dvorište. Da li su oni nešto završili? Znam da je sve početo. Da. Šta je sagrađeno? Nešto je se gradi. Pa, su nešto otvorene su stvari koje su već bile završene. Jesu završili neke stvari što je prethodna vlast uradila? Ne bre, oni su već završene stvari otvarali. To su radili. To se radilo. Molim te, sad se lift jedan otvoren. Evo, neću da budem, ne, bez zluradosti. Ajde zluradosti, ne, bez, isključujemo zluradosti. Ne, hoću bez. Kako bez zluradosti? U Novom Sadu, vratimo se na Novi Sad, pošto tu gledam što se dešava. Šta su nam Rimljani napravili? Šta su počeli i završili? Jel ima i jedna stvar? Pa počeli su se tada, mislim kako bih rekao, bili su u drugim, bili su u drugim političkim partijama kad su to radili. Ne, oni jesu, jeste njih zapalo završetak nekih ono finalnih radova koje je početi za vakta prethodne vlasti. Jesu to. Ne, su, imali su par takvih momenta. Šta su završili? Šta su počeli i završili? Ne znam, 0664422266. Oni su stvarno počeli svašta. Ti pogledaš, ono ti imaš s prozora gledaš jedan od grandioznih stvari koji Garnić bi završeno. Iako izgleda kao nešto rade, to izgleda, to su neki kao ono 84. Znači, ono kao rat ne služi da bi se dobio, rat služi da se večno vodi. Tako je onako, gradilište ne služi da bude završeno, gradilište služi da se večno gradi. 9 je
časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. 9.5 kao sav normalan svet, 19. maj 2017. godine, u trećem smo kobnom sada u našoj emisiji, kraj radne nedelje, euforično je u malom studiju Daška i Mlađe. Da, našli neki link gde je ono kao otprilike Zukorlićevi trolovi, ono verovali njegovi botovi, pričaju kako on razvalio naučnike, oborio potpuno da. Znam isto. To je ono varijanta, znaš, došao naučnici da priča. Zukorlić je nešto razvalio. Možeš onda razvali ono komšiška kapiju. Ali ti vidiš ti ljudi kojima on lokalni bog tamo, koji su na njegovom platnom spisku i na svakom drugom spisku njegovom, ovaj što imaju zadatak da pričaju lepo o njemu, znaš. Ono kao ali ti se pogledaš, ne, on nakon što je razvalio Darwina u teoriji, on je skinuo mantiju i prebacio se u Ovo se završavamo dalje, šta je? Idemo dalje, idemo sledeće, da, kao. Da, kao. Idem sledeće što će mi omogućiti da bespravno zidam, to ću pa podržati. Pa skon to je, maš, ne, tu para kad toliko. Kad taj Darwin, ono nikad se nije ništa bavio tim, ono, legalizacijom objekata. A i problem je kod Muhameda to što nije baš, ono, kako bih rekao, nije razmišljeno nama koji... Ne, predivno vidjeti jedinstvo ovaj, islama i pravoslavne crkve. Kako? Pa to je mir mi, milina mi u duši kada vidim zajedno na gomili, onako. Da. Pa jedinstvo u trpanju novca u džepove. Kako bih rekao, onako, lepo, mislim, dva brata rođena greškom na rođenju razdvojena. Hoćemo da vidimo mi šta ćemo naredno satu. Hoćemo da. Ja samo ti kažem da zaustavite sve, Nutella ista i na Balkanu i u Nemačkoj. Opa! Dakle, to što je trava zelenina na drugoj obali, to je to, znači nema da je kvalitet slabiji tamo i vamo. Ja to... Vidjet ćemo, okay. Evo. Jel naučno dokazano? A, kažu Nutella. Ja sam mladene, posljednji put kad sam se susreo sa njemačkom Nutellom i našom iz prodavnice, uzeo da čitam onaj tamo, kako se zove, on ingredients i nutrition facts. I sve isto. I nije isto bilo. Ma de nije isto. Nije bilo isto. Sad, da li, ne znam šta je. Ne znam šta je, ajde poslušat ćemo šta kažu stručnjaci, ako postoji neko kontrolno telo, ja ću se povinovati. I ovaj, to je tema glavna o kojoj ćemo pričati, vidjet ćemo i u nedelju je prva epizoda novog Twin Peaksa. To isto moramo vidjeti. Mislim, ćeš reći Nemanjić i krenuo sam se izuvam da te gađam. Ne znam, uplašio sam se jednostavno. Ne, ne, ne. Mi ovaj, hajpujemo Twin Peaks. Dugo nas terorišu, morao sam, znaš. A nisam baš tako podlegao. Otkud nam čovjek, mislim, i veći su se slomili. Čujte, ja sviram harmoniku. E baš će ti to glavu spasiti. Gubi se tamo. Alarm sa Mlađom i Daškom. D.A.D. Disneyland After Dark u 9:15, kako ti danci izuvaju, pa to danci, je danci. A basista ima bas gitaru s dve žice, pa ti vidi. Znači može im samo na dve žice da se uradi može, sve to. Može, sve se može da misli. Ti da znaš ja da sviraš... znam basiste koji ne znaju da sviraju ni na te dve. Ti da znaš da sviraš, ne, ne bi trebalo ostale žice. Ne, ti da znaš da sviraš, ne bi trebala gitara stara pandurska. Stara pandurska. Kada su upatili našeg drugara sa pojačalom koje je nosio ovaj, u autobus, pa ovaj pita šta je to i rekao pojačalo. Pa šta radi to? Pa i kaže, pa svira. Ne, to si ukrao. To si ukrao. Pa kaže, nisam ukrao, to je moje. Gde ga nosiš, nosiš na kući. Sviram. Ovo kaže, šta radiš s njima, sviram. Ajde, sviram. Ajde, sviram. Pa ne mogu, treba mi gitara. Ti da znaš da sviraš to, ne bi ti trebala gitara. Gitara najbolja. Privodi. Privodi, odmah rešeno. E, ovaj, vidimo što imamo ovako, kaže. Kako nisu ništa sagradili? Ograda kod doma vojske. E, da. Učinjeno. Tako je. Zamišljeno, pa, učinjeno. Mislim, moraju se zaštititi ovi iz nacionalnog stroja za pranjanje rublje kad demonstriraju od rulje koja će ti pa onda onaj, kako zove, rizlani parking kod Matice Srpske. Znaš da bi, pa da. Mislim, kapitalni projekti privedeni kraju. Znači, niko ne može sjetiti ni jedne kao građevine koje su ovi za njihovog vakta. A šta hoćeš, oni su tu svečano nekoliko otvorili, godina. Položili kamen temeljac i završili i da se ta zgrada koristi. Otvorili su fabriku kamena temeljaca. Ni jedne, svaka čast. Nutella ista i na Balkanu i u Njemačkoj. Da li su čokolade za zapadno tržište Erotske unije lošije od onih za istočno? Da li je to ove, slušamo Meatbusters? Pokušali su da dokažu i u Sloveniji. Kako? Pa sad ćemo da vidimo. Kako? Testirali su 11 prehrambenih proizvoda, uglavnom čokolada i keksa u obe varijante i zaključili. Razlike između zapada i istoka gotovo i nema. Prvo, imam dva amandmana odmah. Kao skeptiku meni samo je kao u tebi povrće. Sad ću ti pitam jedno. Prvo, ja mislim da slovensko tržište nije isto kao i ovo, već da to, kako ti kažem... Već da od Slovenije pa, počinje boljitak. Sad da bismo utvrdili da li isto ovdje tamo testirat ćemo, ne znam, ono, Volvo u Švedskoj i Volvo u Norveškoj. Da. Razumem šta ću kažem. Niste, daj mi nešto što kod nas je generalni distributor uvezo ovdje, znači izvedite jednu Nutelu iz Maxija. Dakle, hoćemo odnos između Nutella i Govnetija, tako je. A ne odnos između Nutella i Nutella. Nutella koja, znači, znaš kako, čim ima razlika ona... Kad otvoriš Nutellu, pa na onoj opni koju treba razdevičiti, na onom himenu Nutellu. Da, znam. Na Nemačkoj ima štampa. Deutsche Qualität. Kako je to ima razliju sa unutrašnjištom? Ali šta je sa unutrašnjištom?
već to budi sumnjivo. Vidi, deponi se to u Kragujevcu. Tačno, ali čim na deponi. Čim otvoriš, čim ti otvoriš onaj beli poklopac plastičan, skineš. I ona, ona taj zvuk, zvuk dranja poklopca o ne, to se čuje. Ona kaš, o rubove folije. O rubove folije. O rubove folije, da, e. Kada vidiš da je na, na, na teli brown, brown... Je lupiš malo prstima da viš kako je naštimalo na membrana? Rediram je više nego nešto drugo. Rediram se onako, tako, tako, tako. I onda, onda za kašiku. Znaš ti kako ja ovaj, vešto to radim sa kašikom, mala ona kafe kašika s dugačkom drškom. Kreneš njom da bockaš, jel tako da probodeš ili ne, lupkaš da pukne? Lupkam, pam, pam, pam. Jel doštimavaš pušta, malo? Pušta, malo doštimam opnu. Pustim, pustim onako da odskače onako, o zglobu, onako da opada i da sama tako odskače je kao trambolinu. Da vidim, da vidim koliko je elastično. Kakva je zategnuta? Elastičnost ovaj, to, te opne. E, onda tako tang, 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 tang. Puh, onda, onda udarim, pukneš da, i onda udarim se tako da, da se čuje pucanje. A da ovaj udarim ga dovoljno jako da pukne, a, ali da se ne zalepi za film. Tako je, tako da ne je, padne folija u krem. Kako, kako je to car nauka, čovječ? Ti si pa, e, pa ovi kažu, recimo u Sloveniji, e, kažu da, da to nema radnje. A ta opta je u Nemačkoj naštampana, znači nije samo zlatno, mm-hmm, nego ima brown farbom, piše Deutsches Konditorei Qualität, mm-hmm, i ostalo, bla, bla, bla. Hoćeš da kažeš tamo gde nema Njemca da proveri da su tu naši ubace? Skeptičan sam. Da tu veverica ne donese baš sve lešnike. Bojim mm-hmm se da ne, bojim se da tu veverica odnala kući djeci da preproda na nelonu. Uprava za hranu Slovenskog ministarstva poljoprivrede načinila je analizu 11 prehrambenih proizvoda. Nutella, keksa, tuk, Milke, čokolade, Lindt, tako je zvani, mm, iliti Lindt. Dobro, za Lindt verujem da ne postoji. I Kinder čokoladice, Kit Kata, keksa, Leibniz, ne znam šta je to, to je Leibniz, bombona, čuveni, Haribo, čuveni Leibniz, okay. Haribo, kao i instantnog čokoladnog napitka Nesquik. Da. Da, dobro, to su, pazi, Nestle je globalna korporacija od koje kupujemo svu hranu na svijetu. Nestle na kraju će biti moja baba, što sad i Paradaj će biti Nestle. Da. E, znači, hoćete kažem, ajde za Lindt verujem, Lindt ima taj jedan proizvodni pogon tamo gdje je, čao. Ja Milk, ali Lindt čokolade mogu da prepoznam u moru ostalih, zato što Lindt čokolada beži pod nepcem kad je jedeš. Mm-hmm. Lindt čokolada ima taj, da ima taj neki... ovaj, može on da beži koliko hoće. Tu kakvoću od koje onako... jeste, puterasta je. Puterasta je i beži, i tu prepoznaš. Uvijek je stignem, ne, ne, nema, nema, nikak nije pustila. Tu si je smazao svaki god beđi jaje. Ono. Ja moram ti kažem, ja kad idem u Beč, stanem u Pandorf samo da bi kupio Lindt čokolade po 1 euro. Eto, to je zanimljivo. Promenio se, nema više starog Pandorfa. Nema sad više. Sad je nekako otišao, sad je dizajner. A bio je dizajner, ali uvijek bila jedna čokolada, ali bilo se kupina, ono kao, to je jedino što sam mogao da priuštim sebi. A, pa da, da, da. Sve ostalo bilo, lažno koštalo je 900, sad je 500. Da, u, baš ste mi pomogli. Baš ste mi pomogli. Evo i Place, bilo je 300, sad je 200. Mi smo za više za Johanovo sport outlet. Ali Lindt bio je 2 evra, sad je evro, molim te, toliko ćemo izvojiti za tu čokoladu. To ide, kako ćemo. Ali ja ti kažem nešto skeptično. I razliku između... Mislim, ja verujem da je čokolada, da je Nutella ista u Sloveniji i Nemačkoj. Ali ja ne znam razliku između te i ove, zato što ovu skupu i original nisam probao. Imaš da kupiš original, verujem ili ne, nekad na Kvantašu. Na Kvantašu imaš da kupiš... Nutellu. Znaš koje, na primjer, e, imam još nešto. Iz Mađarski što donesu, šta? Ne, ne, donesu je iz dalje, jer ona, što je veća tegla, da, što veća izdaje tegla, to je izdalje. Ona raste kako je donosiš, jeste, ona zri. Da, ona zri. Oni odberu kad je mala. Oni uberu u Nemačkoj dok je donesu. I onda ona raste, ona budu 5 kila. E, te tegletine od 800 grama, znači koje, ovaj, zapravo, to je naj, tu se najviše isplati. Ti kupiš tu tegletinu od 800 grama za tipa 450 dinara. Mm-hmm. Razumiješ, to je baš, to si baš dobro prošao. Plus je ta tetovirana Nutella, kad skineš da na opnima brownsko. Kao kriterijum za kategorizaciju istočnog proizvoda uzeti su jezici na deklaracijama slovački, češki, aha, mađarski, aha, rumunski, bugarski, hrvatski, srpski i slovenački. Aha. Rezultati su najti mnoge. Razlike između varijanti ovih proizvoda za dva tržišta gotovo nema. Šta znači gotovo nema? Pa znači nema. Ima. Gotovo nema znači ima. Kaže, ako i postoji reč o zanemarljivim razlikama ne, i u vrednostima ne, ili pak u dopuštenom odstupanju koje nema uticaja na kvalitet. Pri tome nije primećeno da ta sitna odstupanja idu na korist ili štetu jednog tržišta. Jednostavno su samo drugčije, ništa kvalitativno. Ništa, pa samo kao da, tata ima štampu, ova nema štampu. A inače ono kao sve unutra isto. Ne znam, ja moram da priznam. Znači, ipak meni postoji je... jedan deo koji zabrinjava. Nigde na deklaraciji, ni na zapad, ni na istok, na severni jug, nigde bez Nutele vrtim se u krug. Izvršeno što nije navedeno, sastojci pronađu u nekim proizvodima, pre svega transmasti i hidrogenizovane masti, za mnoge, ja znam transnaftu, ne znam za transmasti, za mnoge kontroverzne supstance. A, ovdje sad, ovo je sad, ono, opet sad pričamo o tome kako je, imamo, ne znam, onog otrova u mleku, a mleka nemamo. Ne, ne, to što je zdravije, što je manje zdravo, to me zabavlja. Ja sam hoću kažem da kad sam god sam probao tu Nemačku, tada je bila lešnikastija. Sad da li sam ja... Mislim, treba mi... A nije lešnikastija. Double blind testing.
Double blind. Nećeš prepoznati. Evo, donećemo, organizovat ćemo ovdje. Double blind test. Da nam neko doturi ovu, kako se zove, da. Iz Nemačke, a mi ćemo zamoliti nekog odavde da nam doturi ovu od nas. Evo, prva poruka od profesorice iz Bazila. Da li mi vi to ovom temom nešto diskretno poručujete? Tako je, dajte jednu ovaj, pa, Nutellu iz ima tegla od kile, znači neophodno nam je za naš double blind mitska, testing. Mitska tegla od kile. Mitska tegla od kile nam treba, treba nam znači jedna, jedna iz kupljena u srpskoj samoposluzi zakonito uvezena. Jeste. I treba nam jedna iz, znači idemo ako uzet ćemo jednu njemačku da. I jednu ovaj, odavde. Znači može. Jedna ta sa tetoviranom opnom, jedna sa netetoviranom. I onda radimo double blind testing. Znači, može. Treća osoba... Ja te oslepim. Da, ova otac ne, nego ni kontrolna Stefana. Grupa, njevi što provodi ne znaju šta je, tek tamo neko drugi, jer to je blind, blind testing, moram da te slepim, ne, neću. Aj, mora blind testing, a lakše mene, ja sam bliže slepilo tebi. Jedem iz neobeleženih ovaj, posuda, znači prespem mu nešto, ni ti koji mi daju, znači treba nam još jedna osoba, kontrolna grupa ne zna, a ne dobro. Zna li neko proba. Tek dobro ćemo koje... šarenog artikla i drugi ljudi koji znaju gde su naše tajne lokacije. Velika, velika akcija. Napravit ćemo, zašto da ne, znači vidi, vi samo treba da nam kupite sve. I znači mi ćemo sve organizovati. Treba kaži, nam neko iz inostranstva, Nutellu treba nam, ajde kupit ćemo mi ovu domaću. Koliko Nestle plaća ovu reklamu? Ovo nije Nestle, ovo je Ferrero, molim vas, ovo je Ferrero. Pa onda ovako, samo što sam se skinula sa Nutelle, ali zbog vas opet moram kupiti teglu da je proždornem za 24 časa. Lind punjena se pravi u Beču, a čiste i slešnice mu u Švajcarskoj prije par dana kupio. Kako je Lind, to dobro. Donio sam Nutellu 750 gram plus 120 gram, original iz Nemačke. Čekao da vam dam na čabareu. Ali eto, kao, kaže, morao sam da način da se ne ucrvlja. Nema veze, nema veze. Samo da ste čuli razdevičenje. U dve ulice dalje se čulo pucanje. Kako je pukla. Nutella himena. Da, divota kaže, jedna. Ako, turski kremovi su zakon Ulker i Elmar. Nisu, mnogo su masni. Pa. Ne volim. Volim Ulker, volim keksiće, one sa njima. Nisu loši kad se stave dobro, kad su ladni. To je fora kod njih Nutella. U paralelnom univerzumu dva Nemca raspravljaju kako su najlepše želje, lepše u izvornoj sredini. Nego pa nije ovo kao, da li više voliš najlepše želje ili the best day u Žinđikovskoj želje? Ali ta priča kao da original Nutella u sebi ima neke kao ovaj, loše masti, ne znam, ne trans masti, te ono, znači to kod nas stvarno, ono kao mi koji maštamo o tome da to jedemo svakodnevno, kako je kao reći sad da ovo kao nešto ima u njemu što nije kao baš zdravo ili što ne znam što gledam. Recimo to ovako, da. O trans mastima se da. Vodi računa u zemljama gdje trans osobe imaju prava. Prava, možeš tako. Ko ovo osjeća? Phil Assange, pa ljudi koji jedu Nutellu u inostranstvu. Pa, kako se zove? Zovu se, šta misliš kako se zove? Teenage Fan Club. A, Teenage Fan Club, mm-hmm. Da. Ja sam u Italiji vijao onu od 5 kila, ali mi je rekli da to samo za palačinkarnice i ostale da. Pravitelje. Znači, to nema malo prodaje. Mi dalje apelujemo na ljude iz Italije, zašto nikada ne stiže krema dinoćola. Ne, kaže, evo kaže drug Bojan, probao sam Nutoku i Choco Nusu. On zvuči kao neki albanski komandanti, oni smiješaju Čokonusa i Ritaora. I mogu Čokonusa je ubijen. Čokonusa i jedan Tegla, jedan Nutoke i Čokonusa je ubijen. Hašim Nutoke i Čokonusa. Vođe o kako zove, o UČPMB. I mogu reći da od svih kremova za naš plebs najbliži su Nutelli. Znaš što je Bojane, manje ste i probavanja tih stvari i tamo brata angažuju za još jednu kantu. Daj bre, kreme dinoćola. Ne radi se tamo, mi plaćamo pošteno. Ja, krema, ja sam se navučen na kremu dinoćola. Smo kao svaki narkoman. Znači, spreman sam da platim. Baš da junki moment. Znači, hoću da platim, hoću da prodam nešto majku, stana. Majku, vezu kod kuće kablom od videa dok ne da penziju, i dok ne da penziju. Za kremu dinoćola. Igramo se pejzaži u Nutelli. Da, da. Tako se zove taj igra kad puno čoli. Emisija uživo i os aplikacija Nutella, idemo. Da, krenula je. Dobro, napravite YouTube kanal da pravite Balkan Blind Testing, ja bih to platio da gledam. Evo ako ćemo napraviti. Da, s Nutellom se zaista vrhunac bahaćenja. Kao toliko smo uspeli u životu, toliko smo zapravo da jedemo kremu dinoćola i Nutellu veliko. I povraćamo Nutellu. Ne, mažemo, jedemo sa iPhone-a sedmice. Može. Znači zavlačimo iPhone sedmice. Da li krema jedemo. Dinoćola ima drugi ukus kada se jede sa iPhone-a 6 Plus? Naravno. A i da li sa iPhone-a 7? Kad se jede sa 4S, onda dobija ukus euro krema. Ostavit ću naočari kod kuće, Nutellu obožavam, ja sam idealna još jedna osoba za kontrolnu Eto, grupu. Eto, može, može. Prosto je nevjerovatno na kakve ste sve žrtve spremni za radi istraživačkog novinarstva. Napadamo. Da li treba i Nutella s futoške pijace? Kažu da je Nutella za različitim tržištima jer je ukus tržišta različit. Ja sam probao italijansko i nemačko, totalno su različite, čak i vizuelno. Kaže, već zamišljam to probanje, Daško koji ne može da utvrdi razliku i traži još i još i još Nutelle da bi bio siguran. Da, ali se radi o tome da će... Tačno bi to i radio. Pa naravno, bilo bi samo nisam siguran. Dajte, čekaj, još jednu supenu kašiku. I onda povrati i kaže na kraju, povratio sam od ove domaće. Šećer u slatkoznoj komi se vrti. Ali čekaj, ti ćeš biti, mislim, kako mi možemo verovati tebi u bilo čemu? Probaš jednu, probaš drugu, kažeš, rećeš, postoji razlika. Mi ćemo da uzmemo jednu... Ne, treba da kaže koja je koja. To je fora.
Treba bi ako ja tvrdim da ima razlike da sam probao da kažem ovo za ovo pa kao, kao vina. Ali imaš 50% šanse da pogodiš, misli kako bi rekao to nije u redu. Pa zato se nekoliko puta ponovi. Znači zbunjuješ me, daš mi kao ovo, pa onda posle onda sad znaš kao daš mi da puta. Ovo, te šećer pukne posle šest kašike. Mlade, ne sumnjaj u mene, moj, što bi rekao. Vidi, nije takmičenje u halavost. Što bi rekao gradski. Ti to se pretvoriš u tome, gledajte, debeli čovjek jako brzo pojede celu tegnulu tele. Vidi, što bi rekao glavni gradski arhitekta aktivistima koji pokušavaju da spreče džiberizaciju grada kad na pitanje kako mi da znamo da vi nećete to prodati nekom investitoru koji će sve to porušiti i napraviti stambenu zgradu, imajte vere. Eto. E, imajte vere, pre 20-ak godina, ili koliko je već prošlo, ovaj, kada je završena serija Twin Peaks, samo posebni i oni pravi vernici Linčovi su govorili kao imamo vere za, dva, na 20, za 20 godina će se serija nastaviti. I da, verovi, ne, on je rekao i nastavlja se. E pa on je imao neku, on to nešto tad još već oročio. Da, da, bilo kao sve to posle 20 godina. Jel, ima više. Ima više, 30 godina. Više 30 godina. Koliko? 30, bre. Twin Peaks je šutio završen 91. Pa on znači, 30... ima ono, koliko sad ima? Da, to je... Zašto mi nemamo Nutelu? Koji smo mi imbecili? Zato što nemamo Nutelu. Kad bi imali Nutelu, znali bi da računamo. 20 i sad ćemo iščitati. Ma nije 30, ali 20. Nove epizode kultne serije Twin Peaks, kako sam ja zvao kao klinac, bit će emitovane u nedelju u produkcijskoj mreži Showtime, ali do tada neće biti recenzija, tako da gledaoci neće znati šta da očekuju. Dakle, niko nije nema video. Ono kao da pokažu nekim iz ovih TV gajdova, pre pa da onda ovi već kao daju. Serije ipak mogu imati dobru ideju šta ih čeka u narednih 18 epizoda, u kojima će specijalni gost FBI Daily Cooper istraživati specijalni agent istraživati je jedan Maclan. Ili više zločina počinjenih u mestu Twin Peaks. Ovaj, on će naravno biti ponovo u ulozi Coopera, pa mislim to je uloga koja njega proslavila i on je tome ostaje nepoznati. On je Linčov proteže, štićenik. Tako je. Ovaj. E, samo da ti kažem, u staroj ekipi koji činu Mačke Namik, znaš ti ko je Mačke Namik? To je na koji smo se mi ložili. A Mačke Namik. Da. Ona je udata za Kristijana Slatera. U pravom životu. I ja sam smislio i pesmu Zašto nisi uzela prezime od Slatera, Zašto nisi uzela prezime od Slatera, Mačke Namik, Mačke Namik. To je čak glumica. To je... Zajedno sa našim drugarima iz državnog posla, ali smo ovi... Mački namik. Da, nas mislim na pesmu. Meki nemik. To je ta, da. Tako se pičke, piše se način, tako se piče. Tako se piše, mački namik. Zašto nisi uzela prezime od Slatera? Zašto nisi uzela prezime od Slatera? Pošto je udata da, ja sve Slatera. Čekaj, to je li to? Mački namik, mački namik. Mački namik ova što je bije muž ili mački... Što je bije muž, što je bije muž. Ma njim najbolje ribu. Sherlyn Fenn. Ne, najbolje ribu mi je u to, mislim, hajde pogodi, ko je tetofilo najbolje ribu. Su ubili? Ne, najbolje riba mi je vlasnica ove kafane. A ko čekaj? Vlasnica kafane, što drži ona i tamo pite, gde se najukusnija pita prodaje. Kako zove vlasnica kafane? Mački namik je konobarica. Mački namik je konobarica kod nje. Da, mački namik. E, ova bre, kako zove, Dona? Kako zove vlasnica kafane, stava mi mozak sad skroz. Ne što drži kafanu gde svi dolaze na The Most Delicious Pie na svetu. Da, ne znam. Da, što ima onog muža što kasnije izađe iz zatvora. Ona sad ima 106 godina. Neka je, Bog je poživio. Ja sam malo stariji, mislim. Dakle, Sherlyn Fenn, mislim, sedi na tri stolice. Da, Sherlyn Fenn je, da. Biće ono šta izjeda... David Lynch. David Lynch, dok je ne iznesu. A ovaj dobre, David Duhovni se pojavljuje. Šta on hoće? Ne može. A što ne može? Zato što ne može Jagger da pređe u Beatles-e. Da. Stoji u mojoj glavi jedan svet je Twin Peaks, drugi svet. Ne može Martin da dolazi, ne može, može Black da dolazi kod komandanta Marka. Da, mislim, nekako, ok, bila je ona epizoda Poslednja stanica užas, gde su zajedno Dylan Dog i Martin Mystery, ali Fox Mulder je druga vrsta, ima jedan svemir, svemir Twin Peaks i svemir X-Filesa. A evo, to je to kad se pomeša bude. A dobro, nije on taj glumi nekog drugog, šta? Da. To je kao što po našem zakonu ne bi mogao jedan superheroj da glumi posle drugog superheroja. Što je najviše nervira na svetu, ona kalifornikacija. Dobro, da, nervira. Ovaj, guzi pa guzi. Da, siđe dole, ide da kupi pivo, ide da kupi ulje. Pošaljete se upadne u neku. Pošalje ga ona lepa okata žena da ode po ulje. Pa onda onu Alku Vujicu što isto brije. A on dohvati tamo, da. Ono depilator ko Alku Vujicu i nju da ovaj. Sve živo ide, ne može, čovjek izađe. Ne, on samo snošaj. Ne, samo, znači, ide i guzi. Znači, izađe, baci džubre, saplete se. Nije dobro natuko patike, saplete se upadne u neku najbolju ribu na svijetu. Da, uvijek je tako. Pored onak križa nekog kući. Kako nervira. Dobro mu je, kako žele ta glumica? Ne znam, slatka je jako. Dakle, pored Mačke Namik. Koji je glumio? To smiješno. Da. A kako se ošte čitanje na ime? Pa Meki Nemik.
ili maki, ne A viš, niko ne zna kako se izgovara. Matematski, onda je meki. Niko nije čuo, pošto je toliko nebitno. Pa, ja mislim... Zadnjih 30 godina niko ne zna, mislim, čak ni Christian Slater ne zna kako mu se zove žena. O, da, da, da. Ne zna tačno kako se izgovara. Kaže, duhovi bio u Twin Peaksu, da, pa da, tranđa kolega. Pa je, pa, bio je, da, to sam pojavio. Eto, zapravo. Vidiš, ja zaboravili smo. Jeste u serijalu 2. Pored ostalih i Lola Dern, James Belushi, Richard Chamberlain, Tim Roth, Jennifer Jason Lee. Richard Chamberlain je živ. Da. Richard Chamberlain je živ. A nego stane, šta si mislio? Da pa ne mrtav. Pa nije, znaš ti da on žive u manastiru. Pa on žive u srcima naših keva, onda mislim, pa, žive će za uvijek u srcima majke naših. Tako da, eto, nove epizode kreću. Ja znam da je priča, da, čovječe, da se priča glumio. Zaustavila negdje. I posljednji, Twin Peaks je serija koja mi je izuzetno plašila kad sam bio klinac. Zato što je, znaš, to je bio horor, pa to atmosfera je bilo. Ne, znaš, problem sa Twin Peaks. Koji kod svih stvari su atmosfera. Ali zašto smo mi uopšte mogli budemo izloženi tome? To je bilo horor što je to bila prva u ono vrijeme kad su serije jel kad su ono kad serije bile deficitarne i kada je gledanje te serije televizijskih aktualnih koje gledaju i Amerikanci bila velika stvar. I onda si ti faktički imao nešto jako čudno. Pazi, to je bila prva serija, zašto je ta serija revolucionarna? Što je to bila prva uvrnuta nestandardna serija koja je pod ono kao plaštom te kao soap opere da. Ušla i u američke a i u jugoslovenske domove. Mm. Su to on prilike keve gledale kao to je ono kao just another serija. Pa to je koja će da... biti ono kao znaš nekakva da. Serija. Ono. A ono boleština teška. A ono ludilo. Da, ludilo on, on je, Linči čak i pokušao se sprda sa tim žanrom onog što oni zovu daytime TV da. Serije. I tih kao to, na što su žene već navikle na te razne Dalase dinastije, to on je imao, to je imalo izgled toga. Da, ali a, unutar pazi, bio je univerzum ludila lagano, to kada ti dok ne vidiš Killer Boba, ono odjednom da, samo, kad se pojavi tamo kad čuči pored kreveta. Ju, kako to jeziva scena. E, to je to, znači, gledao sam je nedavno, čisto da se podsjetim, pa ti misliš kao da gledaš nešto ono kao, da. I onda kreći, najbolje bilo, gotovo, ali tad su već ono kao, znaš, sve bile... Sve su već bile ove žene omađene, ti mi gledaš zato što je na televiziji. Yes. Što to nije ništa, nalik ničemu što si ti vidio. Otprilike znaš ti si išao, ceo život su te vodili na izložbu ono srpskih slikara realizma i odjednom te odvedu na nekog ono... Dobro, po kraju, razumeš, kraj serije, koliko se ja sećam, bilo je nešto on sanja, pa patuljak dolazi, pa one pa neke film, zavise, pa one da šta... A napravi, on, mislim, ništa ti nije jasno na kraju, da je Linče napravio tako da može, da sam ne mora. Ono. Da. Koji sve njegov. Zato si našao, ali je rekao, se jer se njemu nastavlja. Ali je napravio, tačno, on je napravio za koliko godina bi trebalo da. I toliko godina sad prolazi, zato je to jako popularno. Jeste. Šta misliš da će biti dobro? Super. Šta misliš da će biti dobro? Pa, će biti bar ko Nemanjić. Znaš šta bi bilo dobro? Ne? Ajde da budemo. Ako bude ko Nemanjić, treba spaliti sve kopije i glumce postati težak fizički rad, ono, ali ovaj, ne radi se o tome, nego se radi o tome da će tamo ono što meni fali, kada gledaš... Znaš sotra kad je završio Boj na kosu i rekao za 20 godina će raditi neko drugi Nemanjić. Će snimati bitku kod Angore, ono. Ali na svu sreću neće. Nego ću ti kažem, ono što meni bio manjak, kada gledaš sada, ja tu seriju tada nisam, bio sam previše mali. Da, i onda malo se plašio. Ne, nisam mi se plašio, bila mi dosadna. I fora mi je bilo što... Dosadna? Znaš zašto, sad ću da ti objasnim. To što je bio glupi klinac. Moguće, ali mislim da je veći razlog bio u tome što su to gledale, ono kao, pazi, odem u Irig tamo. Znači, sad kao, gledaju babe. Radimo kuću i sad ove Irižanke, žene starije, dođu kod moje keve, ono, devojke iz grada i kažu, Miro, da nam kažeš. Ko je, znaš, kao ona kao pametna cura iz grada, moja keva, znaš, kao ona... Ništa nam nije jasno u seriji objasnila. Tako, em, radi na televiziji, sigurno zna sigurno nešto više, znaš, kao tamo im kažu nešto što ne kažu gledalcima, plus ona kao mlađa je i kao iz grada. Znaš, i onda, da bi uzelo bar jednu marku dođu, za prepričavanje. Dođu Ljilja Marić, Jevica i ostali koji onda kažu, jel ovaj, čekaj, jel onaj Liland, jel on sad nju, jel, Bože me prosti, Bože me prosti, jel nju tata ubio? Znači, onda ako sve ne se snibivaju da pitaju. I onda ja tako kao pomislim, ako je ovima to dobro, meni neće biti. Razumiju. I onda sam ono tek pod stare dane uzeti da gledam. I si našao daš koja pokušamo da nađemo... Norma Jennings se zove ta što drži. Što, mislim, u seriji. U seriji se tako zove. Da. Norma, Peggy Lipton je glumi. E, ona je meni bila najbolja mačkica u seriji, zato što sam tetofil. Da, još si ona isti tetofil. Još sam ona isti tetofil. Još kradim dane Bogu. Da li si, ja još uvijek mogu ostvariti snoša i mogu? Čekaj, sam baš zanim Peggy Lipton, koje godište, koliko onda danas ima godina. Peggy Lipton rođen 46. A, 46. Znači, Brown strana zrelog. Ne, to je već, kako ti kažemo, na to... To je već da te uhapse. Čičolina govori vi. Jel možete uhapse kao što postoji recimo da je previše mlada i onda te hapšite zato što se ne, ali bi trebalo stara. Da može. Odmah ga uhapsite ćelovog perverznjaka. Da, užas. Mislim, loži se na zemlju 46. Zato što seks dvoje takvih ljudi je izazivanje požara. Da, kako ne. Tako, da, su voći i trenje. Kad se tako stari ljudi ovaj uzbude, može dakle, nastati. Dakle, ništa od Peggy Lipton, verovatno u Rime u ovome u nastavku. Ništa, gledat ćemo. Inače, pa ovo je Madchen Amika, ne mačke. Mačke, ja sam mislio da je Meki Mačke. Mačke, a u stvari je Mečen, to znači devojka na njemačkom.
Pa kažem ti, američki ekonomik možemo, ovaj, kada bi recimo Južni vetar pravio pesmu o njoj, to bi bekovi bi bili mačke ekonomik, mačke, mačke ekonomik, mačke, mačke ekonomik. Močke, močke, no, mi počke. Jet, jet, jet. A refren ide. Zašto nisi uzela prezime od Slatera? Zašto nisi uzela prezime od Slatera? I onda bekovi, močke, no, mi. Mislim, odlična stvar. Ako me sluša neko... U... Ne, svi su prestali i pobegli. A ne, mislio sam, ako me neko sluša u, ovim, u Južnom vetru, ma eto hita. Južni vetru... Eto hiti iz 1936. Inače, nismo našli bolju reč od stečaja od bankruptcy. Pa kažem, ne, mora biti neka bolja reč. Nije to isto zapravo. Zato što... Je Južni vetar filed bankruptcy? Prestani da tražiš nove reči u engleskom jeziku, ugrožavaš engleski jezik. Da, da. Engleski jezik moraš ga čuvati. Kako ne shvataš? Ajmo, utječete se. Jet set. Jet set. Jet set. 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 Ej, je zabrana Thompsonova koncert u Mariboru, je li to jet set? Pa jeste. Pa kako nije? Pa si uvijek budale koji se blamiraju. Pa zašto? A ne, pa si zabrana i onda dođe, i onda vi dođe predsjednica. Pa znaš kako te nije sramota? Pa kako te nije sramota? Iz nekoliko razloga. Prvo. Ej, prvo. Prvo, ako imaš... Pa prvo, to je dokaz da jako nemaš ukusa. Čak i da zaboravimo odvratni nacionalistički grozni moment koji ima taj pevač, njegove pesme su na u svakom merilu golo ono goli izmet. Znači, reč koju tražiš. Dobro, neću da kažem ono na radiju, ljudi možda dobro. Znači, užas. E sad, s druge strane, on je jedan odvratni nacionalista. On je odvratni fašista. On je znači ono kao za njega je običan nacionalista levo. Ma dobro, da, ne možeš se njega. On je fašistički. On je jedan ono kao on je ustaša. Da, kao šta da, sa to nije jasno. Da, da, da. Kao on je čovjek ustaša dušom i srcem. Meni samo nije jasno zašto fašisti koji iz koje god nacije dolaze. Što imaju kad kažu? Da li ste, znači on kao zašto oni imaju problem da kažu da su to? A zato gledam, što gledamo ono gledam prosto zato što fašisti izgubili rat. Pa, pa neće kao što ako držiš ta ubeđenja zašto pa neće da kaže zašto su fašisti? Zato što reći da si fašista to nije popularno. Znam da nije popularno, ali već jesi, znaš, kao ne razumem. Pa kako ne razumeš? Ne, ne, pa stvarno, to stvarno ne razumem. Pa mo, trebalo bi ja da li oni misle će više postići na svom fašističkom cilju ako ga umotaju? Upravo to. Da, ali kao kada već ono, kada kaže, ja sam, ne znam, ja mislim da ovo, ovo, ovo i ovo. Dakle, vi ste fašista? Ne. Ne, ja sam zabrinuti patriota. Da, da, ali ne, ja sam zavrinuti, loženje, ja sam zabrinuti patriota. Ali loženje na njega je na toliko nivoa pogrešno. Ono to, pa, mislim, s hiljadu puta smo govorili o odnosu uopšte estetike i nacionalizma i sve dalje od nacionalizma, to je jednostavno ono manje više osuđeno da bude, ali nešto da problem, izgleda izvuči grozno. Problem je kada, kada predsjednik cene zemlje stane u odbranu. Pa to je sramota, kao, mislim, vas bi ne bi trebalo da vas vide u istoj rečenici. Ono, da. Što sramota je, premijer i predsjednica polemišu kao gušenje slobode govora. Nema slobode govora za fašiste, aj marš. Znači, zdravo, doviđenja, ovi tako su mi odgovorili. Ne može da imaš koncert. Ako vi u vašoj zemlji dozvoljavate tako nešto, mi u našoj da, nećemo. Ne, može, da. Hvala, doviđenja. Pogotovo što oni kao ne mogu se pozivaju na... Pogotovo da si iđi do Zagreba, treba ti pola sata pa ga gledaj. Ako se toliko ložiš. Mislim, ne znam kolika je ovaj potražnja za Thompsonom u Mariboru. Pa ne uopšte. Znam, ono uopšte, da. Znači, ne znam gde, u pekarni. To mi nije... Gde izvodi? Menza pri koritu. Lupam, bre, nemam pojma. Znam kad smo jedno lagali, kako smo dobro lagali na granici. Kao idete u Maribor, aha, gde? Gde? Ja kao, Cankarjevo, da, nešto. Da, sve učilište, aha, dobro, da. Imate neki broj telefona? Imamo. I ono kao u glavi, kao, 06, onog pozivni SFRJ za slovenačke gradove. 062, kao računam, 1 je Ljubljana, sljedeći najveći da, grad je Maribor, to će garan biti 2. I lupetam broj, ovaj kao, aha, dobro, i kao za, na svu sreću nisu zvali, pa su nas pustili. Ajde, ti smo išli u Maribor, smo u Hrvatsku. A za to nam treba radna dozvola. Pa smo lagali, ali dobro, mi smo uvijek prošli. I mi smo isto morali super da lažemo. Da, mi smo morali da lažemo. Gde idete? Idemo u, pa sam tu Spaniči kolega koji je trebao da slaže, jer se dugo čekalo na carini, a zaboravio je u pripremama šta treba da kaže, jer smo počeli pričamo o nečem drugom. Da, zato što brinu o ganđi koji ima u gaćama, više o tome brinu. Pa mislim da, i onda nije ovaj nije imao, ne brine, nije brinuo. Ne, meni nisam, bilo jako važno meni ne reći šta sve imamo u kombiju u trenutku prelaska granice, ja ću da se poludeti. I onda kad prođemo granicu, svi krenu da vade iz gaća svašta, i ja kao, to ste sve nosili znajući da se ja tamo znojim. Ne, nego kada čovjek iz čučarapi 10. dana u Francuskoj izvuče nešto i kaže,
vidiš šta sam poneo, onda tebi dođe da ono, da, da kažeš sad uzmi to I sve pojedi. Pojedi. Znači, da, baš trenutku, to, da, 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 da gledam kako jedeš. Da. Znači, ono, ko, po šta poneo sam? Zaslužio. Pa svaka ti čast, ono, znači, super što da mi nisi rekao ranije, pošto bi ranije počinio ubistvo, a sad, pošto sam već idemo kući, ne, sutra, pa dobro, znači, bolje, kad sam već samo znojao zbog ono kao nemanja da radne dozvole, bolje da ne znam što sve nosi u kombi, ovi ostali, ono. Da. Nego, zašto smo I došli? Kako smo mi ovdje došli? A došli smo Thompsona, koji ona nema radnu dozvolu za... Kaži mi, da li Thompsonova gazela ima dozvolu da bude u Mariborskom zoološkom vrtu? Verovatno ima, zato što ne veliča ustaštvo. Ne, hoću ti kažem kao to mi je bilo fascinantno. Gledao sam prošle nedelje neki insider gde razgovaraju sa ono, znaš ono kao 200% srpskim fašistima. Onaj Stefan Simić, srpska akcija, ono nacisti, razumeš? Ono kao. Šta je sa Mladenom Vardarićem srpska komedija? Ne, ni oni kao, znaš, nisu ni on, niko nije fašista. A, mislim, stvarno, kad gledaš tako kako se izvlači, onako ljigavo I jadno, kao što mu je ceo život, I onda ono tako kao, kao pa priznaj, stani iza svojih ubeđenja, ono, kako tebe nije sramota, ono, od samog sebe. Pa rekao sam ti sramota, idemo zato što to nije ovaj idemo popular. U ostatak TGT se počeo kanski festival. Nego kaži ti meni, ja sam uzeo karte već, šta sad da idem za Maribor ili da ne idem? Mislim, šta radiš? Otkazan, otkazan koncert. Zamenit ćemo za... Pa, dakle, kaži, za meni ka, za kako Hrvat u tebi reaguje za meni za riblju čorbu. Kako Hrvat u tebi Darko Milinoviću reaguje na sve to? Pa šta ti kažem, mislim ti onako, ne, slažem se s politikom državnog vrha, za meni za karte za riblju čorbu. A, za meni ću za karte za Descendence. Oni su malo dalje. Koliko je tu preklapanje publike? Ne? Pa, mislim, bit će ista spremačica. Iza kulisa 70. Kanskog festivala. Lude žurke, gole grudi, strasni poljupci. A, čo tekst pesme? Ne znam. Lude žurke, goli grudi, strasni poljupci. Koga je ljubila Monika? Ti si tu, a ja sam tamo, Monika da se odluči. Čekaj, čekaj. Monika Belucci koja je zasjenila Monika sve... Belucci. Monika Belucci. No, pesma koja se zove Monika Belucci. Monika Belucci koja je zasjenila sve tako što je na pozornici doslovce zaskočila kolegu 38-godišnjeg Aleksa Luca, a njen pohvatni poljubac publika je nagradila gromoslasnim aplauzom. Malo Hollywood na malo Hollywooda na kroazeti nije na odmet. Nije opa, na odmet. Opa, opa, opa. Tu su I Bela Hadid, Emily Rajta I Kaka Jaka kao Kajovski, to je neko što svi loži na nju, a ja zaboravio da vidim kako izgleda. Ko je to? A neka zvezda svega, što samo ti ja izgledam, ne znam ko je. A svi se lože na nju. Ima te tako neki što se pojave brzo pa brzo I prođu, a mi ne stignemo ne ni da ni da iz, Ali jedna zvezda I, ostaje. Da, iz, kako bih rekao, da, da je izgledamo, da, da na, nju. Izgledamo na nju. Ali ove, jedna zvezda ostaje večno na Balkanu. Ove, međutim, problem je što je I tamo u tom raju nastaju neki problemi. Bosanska proročica mu predvidila kraj braka. Čola se razvodi. Znači kad u novino, Bosanska proročica... A znači Čola se ne razvodi? Ne, ponovo, ponovo se pojavljuju proroci. Znači, mi zaista ponovo živimo bednije. E, ovo je najbolji dokaz, znači šta ćeš više dokaza da živimo bedno kada se u novinama I na televiziji ponovo pojavljuju samozvani neki ali čekaj, ovo je sad, proroci. Ja mislim da ovo kršenje zakona informacije. Zašto piše Čola se razvodi, nema upitnika, nema ničega, a to kao predviđa proročica. Predviđa znači, nije po našem zakonu u informacijom zabranjeno promovisanje Čola nadri, će velike nadri luka. Probleme praviti jedna ženska osoba, zato mu je bolje da ne započinje nikakav privatni posao. E, Bosićići znači pobegli na Kubu. On će tamo biti mega frajer, tamo ljudi voze automobile stare u proseku, ne znam, pa nisu Fiat Multiplo nikad vidjeli. E, on će biti super, on da. On kad se pojavi među onim italijanima. A I bit će ono Bosićić u frajeru sa Kube, pa da. Moj ti pozdrav, četkica za zube. Tako je, bit će I to, kad toga se vrati. A zato što se otvara servis za pranje zuba, jutro se javila Radio Kuba, ne znam. Marija Kilibrada, nekulturno što me pitaju kad će beba, bravo Marija, tako, tako da je Marija. Hvala Bogu. Kilibrada. Kilibrada bi bilo dobro četničko prezime. Da, Kilibrada. Kilibrada. Četnik koji je otišao u Ameriku posle rata. Jo, Kilibrada. Da. Otišao posle rata, promenio prezime kao I postoje neprijateljske emigracije. Ej, Željko Joksimović iz Nenačina, učiteljica došla na njegov koncert da mu kaže da vrati knjigu. Ja. Željko Joksimović održao je koncert u rodnom Valjevu posle 23 godine, staro partizansko Valjevo, mnogo pevačevih poznanika došlo je na nastup, a Željka je najviše iznenadilo što je u publici bila njegova učiteljica. Osjećaj je divan, drugačiji u odnosu na ostale nastupe. Vidiš, nevjerojatno, da li njegova učiteljica bila neka partizanka koja je ono... Pa mogla bi biti, iz Valjeva. Pa ako iz Valjeva pa mogla, I... Da. Mogla bi biti partizanka sa, ovaj, sa drugačijim oznakama. Ove, osjećam I dozu treme, neko ko podsjeća, u da, frka je to kad ti se pojavi, sad treba da budeš bolji nego inače. Zato što je došla učiteljica. Učiteljica dođe, da. Frka. E, baš volao da vidim moju učiteljicu. Ne znam, ne znam, je li živa. Možda I nije. Kako je mogla? Pa nije, ona je bila pred penzijom. Moja mislim da nije sigurno živa, ovo jer nemoguće je biološki, ali ovi... Nakon... Tvoje godište da ne može imati profil na Facebooku ili ta godina ne može na meni, stoli, nema, da. Nema, stoli, nema toliko daleko to zna, ne može ti iznenadi. Toliko daleko ne Drago mi je da sam ih sreo poput nekog, poput učiteljice Dese Popović. Dese Popović bi mogla biti kako, kakvo ime za učiteljicu? Učiteljica, da. Desanka Popović, Desa. Da, da, da. To. Pozdravljam I moje drugare iz gimnazije, rekao je Joksimović,
i ovaj žao mu je što se nije našao na maturskom panovu, ali je to posao. Za kraj sam se čuvao dve najbolje stvari. Jedno je Dragana Mirković koja kaže privatno se oblačim skupo, a na sceni jeftino. Jako mi se sviđa. I drugo, dete obrijalo glavu po liku Saše Popovića. Onda kada je magarac urezivao sebi u kosi ovog Vučića, ovaj mali uradio pogled Sašu Popovića na glavi, po glavu. Ko je to uradio? Pa neki klinac, sad ćemo čujemo. Kako može? U show programu neki novi klinci na grandu televizije, publika i voditelji ostali u šoku. Kaže, ovaj, Božidar Stojanović na scenu izašao sa obrijenom glavom i unutra ima u kosi stetoviran lik Saše Popovića. Saše Popović, taj bol, deca su zaista show, napisala je Ana Sević. Klinta ne bombarduj, mi dodajemo. Ne, pogledaj ti, ovaj... ono znači, a dešava se da kako raste kosa, tako se pretvara u ono debelog boru. A da, znači, da, da, da. E, pa da, to je dobra fora. To je dobra fora. Prvo, dva dana ti stavi Saša Popović, posle kreće debeli maksa, kako se Bora, Bora da, da, da. Onda na kraju... Na kraju se pretvori u Brenu. Na kraju Brena. I to je to. Na kraju Brena i zakrije se. E, hvala vam što ste se strpeli ove nedelje. Ove, posjećamo vas da naš rad pomognete i učinite mogućim na patreon.com kroz Daško i Mlađa. Tamo na našem sajtu imate ono veliko crveno dugme, pa vidite i ostale načine kako možete da nas donirate. Puno vam hvala. Možete i na nutella.com ovaj, uzeti malo Nutella pa nam poslati. Aj zdravo. Aj zdravo. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my ta-la-la.